Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje MMA instituta. Večeras u gostima nam je naš proslavljeni, slobodno mogu kažem, šampion i najtrofejniji džudista u Srbiji. Naših vremena. Naših vremena, Aleksandar Kukolj. Šampion Evrope. Šampion Evrope i vice šampion sveta. Dobrodošao nam, Aleksandar. Hvala vam na pozivu. Drago mi je da ste me pozvali, malo mi je i žao što ste me pozvali, sad me Gagi neće zvati više. Bezobrazni čovjek. Da me zove, da mi kaže, da mi se izvini što me još ne zove. Kaže, čekaj me prvo da ispucam ove bitke. Da li je istina da si Prebio Gagija. u jedinom kontaktu sa Gagijem uspeo čovjeka da slomiš prst? Znači, to mi je I rekao si nije... Nemoj da mi to pripisujete, to je sam sebi čovjek uradio. Rekao si mi nije ti ništa pički cedna šta kukaš zbog toga. Pokaži prst. Hoće da pokažem palac. A to nije palac. Sam je to sebi čovjek uradio, pokazivao sam tehniku, evo, rođa mi je svedok. Aco, bio si u više hiljada ovih podcasta, emisija, ovo ono, a znaš o čemu ćemo danas da počnemo da pričamo? Nemam blage veze, ti si mi nepredvidiv. Kako je, pogledao si ovaj UFC, ja ne znam koji je to, 2.8? Pogodio 6. 5. 2.8.6? 5. Da, Dva, bio je jedan, šest. u stvari meni su bila dva ozbiljna meča, ali ovaj Jones, čekali smo ga 3 godine. Samo sam taj pogledao, iskreno, da ti kažem. Nema veze. Nisam pogledao cijel event, a ja to volim onako na tenane posle skine, pa polako pogledam. Tako da video sam, što se kaže, nije imalo nešto mnogo da se... Imaš neku sličnost sa Jonesom, to znam. Kako? Znao sam, pripremio sam došao, da ti kažem, našpanovan sam u tom pravcu. Šalim se, jako si bezobrazan, bojca ste iz tog sveta rvanja, gore krakati, dugi, ekstremiteti. Da, ima neki ono nešto rič, video sam da je nešto ludački. 2.17. Mislim da si preterao malo. Ne taj rič. Da, pa nemam pojma. Iskreno, sviđa mi se više, ajde nismo imali nešto mnogo da vidimo. Što se kaže, nisam ja onako, malo sam rezervisan kad treba pričam o MMA, generalno, iako sam ljubitelj, ne bavim se MMA sportom, ali mi se više sviđao Jon Jones, makar na osnovu ovo što sam video, naravno, u toj lakšoj kategoriji, čini mi se da je malo agilniji bio, da je on bacio onu nogu nešto malo, onaj stomačić je dobio, imao je 3 godine da se ugoji malo kvalitetnije, obzirom da mu ni te supstance nedozvoljene. 112 kila, koliko ima? Da, nije imao nešto mnogo, 240 Ja ne znam. pounds, to je... Ali nije to mnogo. kila, brate. Ne, kategorija 2-2, podeljeno sa 2-2, to je oko 110-112 kila. Ali onako ima stomačić, nije one nogice uspeo da ovo... Zaokružio se cijelo okrugao, brate. Pa da, to mi nije onako, imao je, što kažu, nisu mu ti piktogrami, kako se zovu, nisu mu oni strani, 3 godine je bio u auto, čudi me da se nije malo nešto ozbiljnije pecno, da malo to izgleda drugačije. Samo me agilnost, baci onu nogu, on je to malo ozbiljnije bacao, čini mi se, kad je bio u lakšoj kategoriji. Neko koji ih je bacao pro forme, valjda da ga ne povredi. I onda i ovaj malo, da li je, kažem, opet to je nezahvalno komentarisati. Najgore, ja to isto najviše mrzim kad pokuša neko, mogu da pričam sa babom na pijaci o mehanici, mogo si spustiš ruku ili nisi, onda mi razgovaramo zbog čega nije spuštena ili zbog čega sam hteo, nisam mogao ili nisam u tom momentu se snašao, ali onako ne volim ni ja kada vole ti najpametniji na svetu da prokomentarišu ili da misle, da znaju šta se desilo u glavi, ja to kažem šampionskoj glavi, kao što je i taj njegov protivnik, kako god da mu se izgovara prezime. Sad mi kažemo, uplašio se ili se nije uplašio. Mislim da ima neku zadršku iz kog god razloga, da li ga je malo pojela veličina borbe, Jones, ime, ovo ono, ali mislim da ni on nije bio negde na visini, na nekim svojim maksimumima, da kažem. Ili možda nije imao kad da... Sa ovim, kako se zove, Crnčuga što radio pre... S kim je radio pre? Pa radio sam na Ganu. Na Ganom, da, radio mnogo bolji meč. Pa pazi, opet sa tim se nije, znaš, opet i taj opasan tip. Ali s njime trenirao godinama, njega baš znao u detalje. Koliko sam ja shvatio, on tip koji dolazi iz kickboksa, ali tako? Da, iz Muay Thai. Vrlo moguće da ga je zbog toga i da ga i to i plašilo. Odmah ga je srušio, odmah je bio zadnji direkt da ga pogodi, hop. Da, pa čak je bila je skivaža dobro. Ali bio odlučniji, on me ušao u borbu, ti što kažeš, nije se nešto mnogo kretao, ali je bio odlučniji kad je stao, manje se kretao, pokrio se dobro i baš je skratio odmah distancu, nije nešto da se zenta od stand-upa, Jones, da. Stao je lepo. Ne očekuje se od takvog borca da se zenta, generalno, on je 100 puta već dokazan posle borbi sa Gustafsonom, on ja mislim da ne može niko od koga da se zenta tu sad nešto od
pritom je očekivalo se da će bude brži od ovih teškaša. Mada ovaj tip, kako se zove, Gane. Da, izgleda onako, i on izgleda agilno, nije on uopšte trom borac. Ali rešio ga, hiruški čisto, pap, 2-3, malo da mu osjeti tajming. Prošao ispod neke ruke, tako, dole i nema ustaje. Ali ustao mu je Gane, mnogo ga je lako bacio, da? Nešto bez previše truda. Da, pa nije on, pogotovo čovjek koji je kickbokser, pa je malo sad osjetio rvanja koliko god da je osjetio, mnogo je, ti možeš da tražiš nekakvu šansu u nekoj situaciji koja je ravnopravna. Ti protiv rvača u situaciji u kojoj si još u inferiornoj poziciji, ovaj mu je brzo došao za leđa, kljucate po onim nogama, a više ne znaš ni da li je ono gore. Ali ustao mu je brzo Jones. Jones ustao je brzo Gane. Pa to je, ja mislim da je to, da, mislim da je to ni nužno, ne mora to ni da znači ni da je Jones hteo da ovaj ne ustane. Znači, on ti tu u borbi proceniš da li ti je efikasnije da ga popustiš tu da bi dalje gradio poziciju ili sad treba se maltretiraš da ga to ostaviš. Jesi video pripremu u toj poziciji, šta je bio go? Da ga pusti da izađe na tu stranu, s te strane vato glavu. Tako ga i završio. Pa to su ti uvek te zamke, to je sad ideja i to je onda razlika između nekog ko je tehnički da. Nećeš mi više nijednom ući u ovu emisiju. Sad sve znaš pizdati madre kako ste došli kod Jeremićki. Da je. Izvini, kako nastavi. Pa ne, kažem to kad neko na visokom nivou radi, mislim u krajnjem slučaju da li je to udarač, da li je to opet ti kroz rvanje, 3 godine vežbaš rvanje, ti opet tu već mnogo znaš, ali tu nije ta kilometraža. Kekuda, kako pokazuje tehniku na zidu, da kad čovjek izlazi sa te strane ga zatvaraš sa giljotinom. A da, ti mu uvek ostaviš prostor da on ide tamo, on misli, aha, evo sad ću ja tamo pobegnem, a ti u stvari baš želiš da on tamo ode i znaš, to je to. To mu je baš, ima izašao juče ili danas izašao baš taj snimak kako im pokazuje. Da. I to je uradio isto to, samo što meni je bilo možda, a grapplingom se baviš, ne možeš da kažeš da se ne baviš. Ne baviš se smarač. Mislim da je nekako odmah, nije bilo žara ni momenta borbe kad mu vatio giljotin. Nije, ugasio ga je. Mislim, ugasio je. To je sad nešto gde ja onako gledam da li je dešava se to se ne viđa toliko često u MMA, pogotovo u vrhunskim borbama, jer pogotovo to što nema mnogo borbi. Kad kažete neko ima 15-20 profesionalnih borbi, to se smatra da je mnogo borbi. Ti kad si u judovu i imaš, ne znam, 300-400 borbi na periodu imaš ti te epizode kad ti se to desi i kad ne znaš ni zbog čega se to desilo i sa mnogo iskustva i ovo i dođeš jednostavno koja si krenuo na pijacu, ne uspeš da podigneš adrenal, nešto te proguta i jebi ga, imaš ti sportove gde borba ti je kao nabačaj, ja sam tu kao nabačaj na tegovima. Znači ti sad na benču dođeš, pričamo, ne znam, nisi nešto fokusiran, legneš, vidiš da je teško pa malo pojačaš, ali nabačaj ako ne kreneš od starta i sve snage, nemaš kad da pojačaš. Znači on je možda hteo da pojača, ali već mu Jones bio iza leđa. Ma nemaš nazad, nema, gotovo, nije to fudbal 90 minuta, primio si 2 gola pa se resetuješ, pa mislim svaka čast svakom sportu. Da u tenisu ne pričam, ali u tenisu ne možeš da izgubiš za 10 sekundi. Ne možeš da izgubiš meč za 10 sekundi i sad možda ti ne ide set, ti imaš pauzu, dođeš malo, sabereš se, resetuješ se, dodaš gas i tako dalje. A za sve treba psiha ludačka. Pa treba, to je druga priroda, onda opet ti u MMA možda pobediš borbu da se ne umoriš. Oni ne mogu, razumeš? Znači, kako ti je prednost, tako ti je i mana, to što možda izgubiš za 10 sekundi, ti možeš i da dobiješ za 10 sekundi. To su uvek, nije ništa apsolutno bolje ili gore. Ali u tom kontekstu da kad ti krene loše, uvek je bolje da imaš, zamisli da imaš 5 borbi, da radite na 5 dobijenih, sad to naravno u MMA, judo nije moguće jer bi poginuli posle 2, ali onda bi mnogo realnije dolazilo do izražaja ko je bolji. Ne bi se toliko moglo naći šanse u lucky strike-u ili ne znam, jednoj poziciji, pa je potonuo, pa zamisli da se bore sutra opet i rade na 3 dobijena ili 5 dobijenih, pa onda bi negde imali realnijeg pobednika i sad je potonuo, udavio ga, popiznaš, kako sam ja puta izađem iz meča, popizdim, mislim da me vrate u meč da bi mu odgrizao nogu i uvo u isto vreme, ali nemaš opet novi pokušaj. Ideš kući pa čekaš za 2 meseca pa ti onda grizi. Razumeš, tako da. Malo pred si me prekinuo kad sam rekao da ti, Jones, imate nešto isto, nisam mislio na to što to je veći stvar. Jones je šampion. Jones je šampion do 93, sad je šampion na plus 93. Ti si šampion do 90 do 100, je li tako? Da. Bio sam vidiš da sam bio pravo. Da, ali nisi mislio na to, ali... Ne, nemoj da si bezobrazan si prema meni si bezobrazan. Izvinjavam se, mislio si na to. Stani, kad si ti menjao kategoriju, kako je to išlo to u judo oko tebe? Kakva je razlika kad si se dotakao sa težima i to? Pa iskreno, ja sam onako...
Ti si druže fizikalac, Mnogo, isti ti kurac i tamo je vamo. Da, nije, nego ja onako sam pričalica što se tiče tih stvari i malo mi je i lakše nekako meni kad nešto kažem, što se kaže pustim ga u etar, onda ja posle moram da živim po tim načelima. Ja sam od uvek tvrdio kako sam tvrdio da žeb koliko god da mi je bio, ne znam koliko puta neprijatelj, ali sam opet tvrdio budi bolji, brate, pa će ti bude okej žeb. A isto tako i za kilažu. Mislim da ako si dobar i ako si stvarno dobar, da ćeš da budeš nebitno u kojoj kategoriji dobar, da je samo pitanje vremena. Tako govore šampion. I onda kad se to desi, onda sam ja, ajde sad da ne bude, a ne odgovara ti kategorija, ajde budi mangup, razumeš da vidimo desi od čega si satkan. Pogotovo što je judo mnogo lep sport u tom smislu da nema limita, da možeš da budeš šampion olimpijski sa 58 kila i da budeš sa 180 kila olimpijski šampion i da imaš kraću nogu i da imaš povređeno rame i da imaš različite nekakve, ajde, glupo reći, mislim, sport je sport, pokušavali su da kopiraju jednog Japanca koji je najbolji u čimatu bacao svog vremena, da kopiraju, on po testiranjima ima 2 cm kraću nogu. Hoću ti kažem, ti improvizuješ u odnosu na svoje mogućnosti, kapacitete, u svakom smislu prilagođaš stil sebi da bi tamo mogao nekog da pobediš ko to isto radi na svojoj strani. Sad da li si ti debeljuškast, visok, nizak, kratak, dugačak, ti za sve imaš, sve to možda iskoristiš kao prednost i kao manu. I naćemo šampiona nekog sa bilo kakvim karakteristikama od tih koje nabrojimo. Tako da ja isto tako kad sam prešao 100 kila, to se desilo kad je krenula korona i sad dugo je negde meni bilo na pameti da ja možda posljednji olimpijski ciklus poguram u 100 kila, malo osvežim protivnike, bijem se to ko u tenisu, 10 godina manje više se sve sa sličnima srećaš, pogotovo u posljednjim tim fazama takmičenja do borbi za medalje, slični borci prođu, pa da. Međutim, brzo mi došlo to nešto, znaš, i proletelo. Onda došla korona, takmičenja bila otkazana u neodređeno, Jarko malo tegove u nekom momentu 98 kila na vagi i kao jebi ga, sad je hoću da se gurne 2-3 kile gore ili da se vraćam, bit će čupavo posle da se vratim, pošto ja sad 194 visinom i 98 kila treba da skinem na 90, a merenje nam je veče pre takmičenja, a takmičenje ujutru i imam ih često, nije baš optimalno. Tako da i onda sam obavio razgovor sa par tu ključnih ljudi iz mog okruženja, što Saveza olimpijskog komiteta od kojih sam dobio podršku maksimalno, onda sam ja i bezrezervno i bez zadrške neke mogu da kažem ok, idem u tom pravcu. A naravno i mog najbližeg okruženja u smislu struke, te koja je uz mene, trenerskog pula kluba i tako dalje. Tako da odu u 100 i relativno sam se brzo. Čak nisam i dalje još pun 100 kilaš, malo mi to teže ide, imam oko 101 kile. 99,8. Da, pa trebalo i 104 da imam. Optimalno. Ne daju mu argumente. Optimalno bi bilo negde 104. Mislim da bi tu bio dobar. Pa da osvačim 4 kile, to je 3 koluta napred za teškaša. Pa nešto mi sporo ide, evo te 101 kila. Šta kažeš, jesam? Skidao kilaž? Kako nisam? Skidao sam sa 87,8 na 81 kao junior još, tad je merenje bilo ujutru, znači zamisli meriš se u 7, u 10 se boriš. Treba skineš. Ročko, čuti malo Ročko, ne možda dođemo do reči od tebe. Slušam, pretvorio sam se u ovo. Kakav je proces skidanja kilaža u judu? Pošto kod nas se već zna, svi su pričali. Kako uopšte to ide? Je li isto onako, da kažemo, kao u MMA-u, da kažemo, u detalje, onako, ušlo se u srž skidanja kilaže, da se gleda koliko sodijuma se uzima, koliko... Nije toliko, odmah ti kažem. Pre svega što ne skidamo toliko. Ne skidamo toliko kila, nije optimalno da skidamo toliko kila, mnogo se češće borimo. I između merenja i početka takmičenja imaš oko 12-14 sati pauze, a ovde imaš, znači, dan i po. 3-6. I malo su nam i rigoroznije kontrole po pitanju infuzija i tako dalje i toga svega to što se... Pa ne smeš ni u MMA, u UFC-u ne smeš. Sad ti povedeš, on može jedino ti nađe infuziju ako ti nađe u veni. Sad ti povedeš sa sobom anestezijologa, on te ubode u glavu, pa ne mogu da nađu. Ali... Pa mislim, tebe da povedeš anestezijologa ti je 500 evra, razumeš, sa sobom da ti da 2 infuzije, da ti ih ne bi našli, ali to u judu niko neće da uradi. Mislim, sad ti ja ulazimo, onako grebemo ispod površine tih stvari. Mnogo je drugačije da ćeš ti da piješ vodu ili će ti neko
Jer kad skidaš kile ne gubiš vodu, znaš, ne može jednostavno u 30 sati da ti primi organizam toga, toliko i hrane i ovoga i onoga. Ko kad ti sabije neko sve to što si potrošio direktno u venu, ono, kroz vitamine, kroz taj rastvor i tako dalje, ne znam ni ja. Ali sve u svemu mislim da učestalost takmičenja i to kratko vreme od merenja do ovoga i onda ti kad imaš 5-6 kila ima tu nekakve discipline i svako ima neku svoju rutinu kako to skida, ali to nije ono water overload kako ga zovu, ti nemaš kad to ni da radiš u krajnjem slučaju. Ja sam 5-6 kila skidao za 2 dana, razumeš, nisam imao nekih problema. I kako se dopunjujete, što se kaže? Meni, ako mi veruješ, najbolje se pokazuje ubedljivo odvratno pićence, onaj orosal što dobiješ kad imaš dijareju, jer najviše mi tečnosti koje unesem, najviše mi organizam zadrži toga. Pio sam, ne znam ni ja, i one izotonične napitke, razblažim ih, jer kad mi je ispošćen ono malo organizam, ne padne mi onako ko kamen teško, pa da ne mogu da jedem. I uglavnom sam ja recimo do 90 kad sam se borio, počinio sam takmičenje sa 93 kila, završavao sa nekih 90, nisam imao uopšte, ja ne znam da dođem takmičenje sa 97, znaš ono, da vratim 7 kila ili ni 81 kad sam bio, jednostavno ne mislim ni da je optimalno. Ja treniram na 94 kila, znači 93-4 mi je tada bio optimum, da dođem na takmičenje sa 97, te 3 kile bi mnogo više meni smetale nego protivniku. To ti je neupotrebljivo ko ranac da imaš na leđima. Nešto, teret na koji se nisi naviku, na koji nisi naviku da nosiš. To je to. A reci mi ovaj kako se zove, sad kod vas kažeš, da li si probao nekada, u poslednje vreme se dosta koristi kao infuzije, da li si probao kokosu u vodu? To se mnogo koristi. To sam isto čuo da je dobro za rehidrataciju, odnosno da se dosta... Nisam probao. Pa pazi, ja od kad je verovatno to se pominje, da, ja već ni ne skidam kile uveliko, ali vidiš to, evo sad to prvi put čujem, iskreno ti kažem u tebe. Kaže da su u Vijetnamu koristili kokosovu vodu kao infuziju za američke vojnike kad je nestalo. Sad tebe prvi put čujem to da kažeš, ajte kako ima smisla, recimo baš sam čuo da je onako za rehidrataciju mnogo bolja nego obična voda. Kaže da je istu vrednost, ima iste nutrijente, sve ko infuzija. Kažem ti, nema toliki faktor. Iskreno mislim da nema toliki faktor ni u MMA koliko se ljudi bave time. Iskreno mislim. Treba se baviti time naravno, ali da ćeš ti da posle vage imaš 98 ili 100 kila, mislim da to neće da odigra nekakvu ulogu. Iskreno. Sad sve stvari organizma i kako ko reaguje, kako ko možda skine, kako ko vrati, kako se osjećaš i tako dalje, ali mislim da može da se desi da bude nekad i skuplja dara nego mera, odnosno da te optereti taj detalj, a sad nekome opet to pomaže. Meni trebalo neko malo vremena u smislu kad sam ušao u 100 kila, pa sad ne skidam kilažu, pa sad, brate, šta da radim, 2 dana pre naš rutinu ti poremeti, ja sam znao kad treniram, kad jedem, koliko smem, koliko pijem, kakav sam navik, šta radim, kad odmaram, a sad odjednom mogu radim šta hoćeš, znaš bukvalno sam u fazonu, jel mi se trenira tada, trenira mi se, ne trenira me, ok, imam šta bi trebalo i odnosno šta bi moralo da odradim, ja to odradim, van toga, brate, radim samo šta mi se radi, šta mi prija i to je to. I onda i već imam s godinama iskustva, ali nemam malo iskustva što se kaže, onako s time ide sve i samopouzdanje i prođeš svašta. I emotivno mi se čini da sam stabilni. Prolazio sam situaciju u kojima sam bio spreman kao praćka i gubio od budala i situaciju u kojima sam imao proliv povraćanje u sredu da neću ni da odem, alterne na takmičenje odem na vagi kilo ispod limita i odradim najbolje takmičenje ikad. Znači to ti je 2017. Haag, Grand Prix, ne, 2018. Haag, Grand Prix, 5 borbi sam imao, 7 puta sam bacio šta sam zamislio, bacio sam jednostavno. I jednostavno, onda kad iskusiš te stvari, onda te manje ti detalji opterećuju. Jer i kad je sve dobro, ne dozvoliš sebi da to bude naš evo ga, znaš, pa da ti to izazove neku nervozu, jer znaš da možeš da potoneš, takav nam je sport, da to ode sve dok si rekao piksla, a isto tako, ako nije sve sjajno, opet kao kad si mogao takav i takav, neće sad to da ti napravi. Znaš, jednostavno, kažem ti, oscilacije su, makar meni, čini mi se manje i onda manje obraćam pažnju i na tu kilažu. Koliko si sad, kad si spomenuo Grand Prix, to koliko tih svetskih medalja imaš u svom rezimeu? Pa ne znam, ako mi veruješ, možda 15-20 Grand Prix Grand Slama. 5 sam ih osvojio. Osvojio sam Tokio, to mi je i možda... To je najveće. Da, to je onako ubedljivo najprestižnija stvar. To mi je možda i najlepši dan onako u mojoj karijeri sportskoj, jer je
onako, stvarno nešto Na izvoru. neopisivo. Da, na izvoru, 4 Japanca u kategoriji znači kod nas domaćin Grand Prix, odnosno Grand Slema u Tokiju, ima pravo na 4 predstavnika. Svi ostali na po 2. I onda ti je jasno da kad je Grand Slam u Abu Dhabiju koji sam isto osvojio, oni ne mogu ni da skupe 4 judista, razumeš, da mi stave u kategoriju, a onda dođeš u Tokio 1., 4. i 45. i razlika 2%. I ceo neki, ja sam došao tamo 2 dana pre takmičenja, došao, sleteo, tad sam krenuo nosim kompresivne čarape, znači pozlatile se da Bog da naš izašao i bukvalno sam bio u fazonu, jebote, mogu bi se borim odmah ranije, 3 dana ne mogu dođem sebi od 30 sati leta, da mi se zglobovi. Naravno, nisam se adaptirao na zonu, bio sam sam tamo, bez trenera u tom momentu, skupo, i sam u hotelu, spava mi se, duša mi, a napaljen kao majmun. Kako sam u hotelu? Sam sam bio. Sam si bio? Pa tad sam otputovao sam. Pa, znaš kako? A ko ti je stajao trenera igrom slučaja je bio... u Hirošima. U Pavije se rođe. Nisam imao svog trenera. To je jedan momak Pera koji je trener... Hendikep neviđeni. Ali vidiš da nije. Pa moraš da... Vidiš kako se poklapa. To ti je, moraš da, brate, ploviš onako sa kartama koje... To je momak, neću da ti kažem da ne mogu Petar, to je čovjek iz Novog Sada, u tom momentu je radio sa nekim devojčicama iz Novog Sada, koje su sad porasle devojke i neke su od njih ozbiljne takmičarke, oni su tad bili tamo na kampu nekom i ja ga slučajno sreo, a jedva sam ga Pa da, mislim i to radimo, stalno ideš tamo na njihove univerzitete. Pa da, jeste, znaš, ako si u judu i ne ideš u Japan na pripreme, onda... Ti si stvarno, nisi dobar judist. Ja sam bio 10 puta tamo. I uglavnom on se tamo zadesio i ja sam njega jedva poznavao, znao sam ga u smislu, stariji je, nije sad blizu moje generacije ili nešto, ali sam ga znao kao dobrog tipa iz priče drugih i onako meni je bilo drago, sad tu je i oni onako, bukvalno sam čuo onda priča sa strane kako je komentarisao. Kažem ti, znaš, kad se sve nešto namesti, kad imaš tu neku auru, kako zamaneš, tako, znači jednostavno sve se namešta. Ja treba izađem na borbu. I sad ja prolazim onu kontrolu kimona i tamo je sad hala, puna je naravno i sad kreće, tu je lomljava galama. Stani, kolika je dvorana, to me daje, otpiši nam ceo taj detalj. Pa brate, pa veća je nego naša arena, recimo. Tokio Dome. Da, Tokio, nismo u Tokio Dome, tu smo spavali, to nam je oficijalni hotel, nego ne znam i kako se zove arena gde je stalno judo takmičenje, ali ogromna je, mislim, nema, nije to... To je samo za judo tipa, a? Pa to je arena za takmičenje, oni imaju mnogo tih hala samo za judo. Samo me zanima na osjećaj kad proverujete kimono, kad ulaziš... Pa sad, tu je sad neka galama, nije to ono ko kad izlaziš na finala pa te rokaju muzikom nego ti sad, to je onako haotično i to je onako poseban osjećaj kad ti dođeš ujutru i spavati se i 150 stvari te boli, 151 razlog ima zbog čega, što kaže ja moj drug, kaže što ne postoji neka tableta da popiš da si odmah zagrejan, znači ne možeš da se nateraš da odradiš to zagrevanje, baš je onako igra sa glavom, prošao si, nema šta nisi prošao i sad si došao tu i da vidiš od čega si satkan. I to ti je, ne znam, taj dan se takmiči 200 ljudi, muškaraca i žena, svaki ima većina sparing partnera ili se nešto između, pa su tu treneri, pa su fizioterapeuti, prvo kolo, pap, polo otpalo. Drugo kolo, pap, polo otpalo. Treće kolo, pap, tamo već polufinale, ti se vraćaš, a kao nakon smaka sveta, razumeš, ti dolaziš, tu je nekih 30-ak ljudi u velikoj sali za zagrevanje, atmosfera splasla, ovi već gledaju sa tribina što su pogubili, razišli se, razumeš, ti izlaziš polomljen posle 3-4 borbe, ali pucaš od nekog ponosa i zadovoljstva. Mislim, to je uvek na svakom takmičenju tako kad kako prolaziš, kako otpadaju ljudi, onako prolaziš i prećutno se poštujete, raspali se svi tamo koji su prošli 3-4 borbe i čekate i daje, ali brate kao danas si faca, znaš, kao dobro ide. I kažem ti sad, tamo je bila specifičnost da se meni toliko spavalo, brate, pred izlazak na borbu. Ja ovako stojim na pera, sad jedva me, kažem ti, sad on ne može da se osjeti nešto pozvanim, da mi nešto sad suflira, opet je tu sa mnom, glupo, znaš, opet, ako nešto vidi da ni ne kaže, on kao, ćeš malo da se razbudiš, ja ovako stojim, ispred mene stoje ljudi, treba da uđu da se bore sledeću borbu, a tamo je neka borba koja traje. Ja ovako, puls mi 32, brate, bukvalno. Ja ovako stojim i on kada se malo rekao, ne, dobar sam. I kako završava ta borba tamo, ovi ispred mene izlaze, da ja postajem sledeća borba, ja prilazim, stresam se, znači sav se nakostrešim, tu se malo razmrdam, i uđem, brate, i šta zamislim to prođe. Znači, bukvalno šta zamislim to prođe. A kako objašnjavaš sad to?
Pa ja ne znam, kako to to objašnjavam objašnjava? nekom aurom. Mislim da je u našim sportovima sve aura, odnosno aura, zovem aura, neki štit koji imaš, kom ako nema, ako ti ne osjećaš da imaš pukotinu, onda je ni nemaš, jer onda je ne vidi ni drugi i bukvalno kad sam bio najbolji i kad sam imao takva izdanja, moji drugovi, protivnici koji su ozbiljni šampioni, koji ti prokomentarišu, ali to mi znamo tačno kad se neko pojavi taj dan i kad ga vidiš i onako, da je tu. brate, vidiš da ti nije ti dobro u pogledu njegovom, ti nešto nije jasno, znaš, i sad to bukvalno ceo dan radiš da bi došao da se boriš s takvim ljudima, jer to je ono pravi izazov. Kad dođeš, to su ono, za to se živi, za te borbe za medalju, za te izlaske tamo, za to, kad prolaziš onako, gledaš pravo, osjećaš poglede ljudi, ono, pune poštovanja, znaš, ono, kao, kaka si, ti sad prolaziš, nabije mi onaj kameru u nos, znaš, kad sam bio klinac, pa me to nereš, šta me sad ono, dekoncentriše, a jebi ga, onda posle shvatiš da kad vidiš tu kameru, pale ti se sistemi, jer to je znak da si bio dobar taj dan čim si došao dotle da ti on nabija tu kameru u nos. To je specifično samo za judo, taj moment koji otpisuješ. Nije u ostani borilački sport. Pa vidiš, to ne znam. I sad specifičnost kod tog Tokija je bio što, znači, tamo kad počinje takmičenje u 10, to je 2 ujutru kod nas. Znači, moji najlojalniji fanovi, pričamo o familiji, su izdržali 1 ili 2 borbe, razumeš, a ja sam imao 5, ja mislim. I sad gledaju, znaš, odgledali jednu, da, kao, znaš, kukolj u Tokiju otišao, malo se bori, sve okej, ja sam dobar, ali u Tokiju 10 neazijata uzme medalju na 10 godina, razumeš, i bude se ujutru, ja u finalu ili sad zavisi ko se kad probudio, ili sam u finalu ili sam već prvi. Sad ja znam šta je to, ti kad se probudiš, čekaj da vidim rezultate, pup, neko kako si, brate, prvi, ništa ti nije jasno. A najmanje je meni bilo jasno. Znači, kažem ti, spava mi se ko u Matrixu da sam, prvi tamo proglaš, 2 Japanca na postoju Francuza sam imao u finalu, sve svetske legende od Yamashite, Nomure koji ima 3 zlatne olimpijske medalje, priđu, čestitaju ti, kontaktira me posle neki naš čovjek koji tamo hoće da me vodi, znači sve ne znam ni ja. I onda, pošto sam ja tamo trebao ostanem 5 dana na kampu, pa tamo na Kodokanu odakle krenuo judo, pa se raspituju za mene, a ja nisam, sad sam bio lisica, nisam otišao na Kodokana, nego odem, pošto kad odeš na Kodokan ima 100 Japanaca i 700 Evropljana u tom momentu posle Grand Slema, ne možeš doćeš do Japanca bolje, kod da sam otišao u Austriju. I onda ja odem na univerzitet, a ovi pitaju one naše kao, gde je šampion, kao što ga nema, i ja, brate, ponosan, bukvalno, kažem ti, nema... sve su to lepe uspomene od bukvalno prvog puta kad sam postao državni prvak ili juniorske evropske medalje, sve su to za to vreme najbolja dostignuća ikada, ali mislim da sam najpuniji osjećaj zadovoljstva imao kad je u pitanju taj Grand Tokio. Stvarno je ludilo. Judo, domaći judo bukvalno kreće novu eru sa tobom, bez lažne skromnosti neke. Od tebe kreće da se poštuje srpski judo u svetu. Odmah posle tebe krenuo i Majdov, je li tako? Ti si prvi povukao nogu. Šta se desilo? Šta je falilo? Aura. Ti si se pojavio i kako izgleda, pričali smo jednom prilikom, onako do duše površno, ali zašto do tebe nije bilo sportiste ili bilo u tragovima nekim koji mogu da stanu preko puta olimpijskog šampiona, svetskog šampiona, krema judo sporta i kaže sad ću da te prebijem. I stvarno to uradi. Brate, sam sam se naježio. Sam sam se naježio, dao si mi, brate, gas. To je realno. To je realno. Iskreno, da vam kažem, mislim da je... Pre svega, ja sam to mnogo puta slušao, znaš, kad ti kažu sve je u glavi. I ti to ne možeš da razumeš. Kao što ne možeš da razumeš šta je iskustvo. Ne može da ti ne bi se zvalo iskustvo, da ga ne iskusiš. Ne može da se prepriča. Kad ti neko prepriča, ti ga možda brže skontaš kad ti se dešava, jer znaš šta da tražiš. Znači, svojevremeno slušam Novaka, pa kao šta je prelomilo, pa kao u glavi. Ma, mislim se gde je to u glavi da idem da ga nađem, razumeš, šta je, evo sad ja hoću to. Ali kad se desi, shvatiš da se desilo, bukvalno. I mislim da sad ti imaš neku dubiozu bilo čega, ako iz nekog sistema gde ker grize sam sebi rep pa juri, nešto mora se desi da se to otkači i onda kad se otkači to ide na neki drugačiji način. To da se otkači, ta dubioza psihološka u kojoj je iz psihološka, to sad ne znaš ni šta je starije kokoška ili jaje. Ti ne možeš da treniraš na najvišim visinama i da daješ sve od sebe ako ti ne veruješ da to ima smisla i da ti ikad možeš nekog da pobediš. Jednostavno ne možeš da daš. Sad to je malo stvari hrabrosti i želje i alternative neke životne i tako dalje.
a sve ti to se pakuje negde u neki taj mindset koji imaš. E sad, ja sam samo, mislim da sam bio dovoljno lud da ne verujem, brate, u to što mi pričaju, jer to su stvarno bile te priče. Znači, ja sad, ne znam ni ja, Rus, ne možeš pobediš Rusa. Ja, brate, idem na evropsko, juniorsko, mislim, drugo kolo treba s Rusom da radim, ne mogu spavam, od Rusa. Budala neka nije prošao prvo kolo. Srpski sindrom. Ovo je srpski sindrom. Pa ne, ali to ti je... Judo je mnogo rasprostranjen. Vama je mistično kad kažete Dagestanac. Ti u judu ne može da ti dođe čovek koji je ozbiljan igrač, da ga mi ne znamo. Nema šanse da prođe ispod radara. Nema gde da postane ozbiljan, osim na takmičenjima koje mi pratimo, da ga ti snimiš. Ne može da dođe on bez iskustva da pobedi tu... To nije kao u MMA koja je privatna organizacija, pa će ne znam, UFC, pa će da vidjet ćemo šta će biti s ovim amaterskim i kako će one da funkcionišu. UFC, on će da dovodi ove kojih može da naplati lovu, neće da dovede najboljeg da pobedi ovog od koga on uzima lovu. To su normalne stvari. U judu, to je amatersko takmičenje, objavljeno je takmičenje tad i tad, šampionat Rusije, svi dolaze. Ako je dobar igrač, on će da bude medalja. Ako je uzeo medalju, on ulazi u program i mi ga već imamo na mapi. To je to. Ne postoji šansa da bude prvak sveta, da dođe, uzme svetsku medalju, dobije 3-4 borbe, da ga mi ne znamo, makar kao junior. To kod nas ne može da se desi. I šta se dešavalo, kažem ti, da li zato što možda nisam imao ni životnih alternativa nekih, makar u toj ranoj fazi, ja sam sad igurao nešto kroz školovanje i ovo, i kasnije sam već imao sam neki, ajde da kažem, neku svetli neki put da sam išao u tom pravcu, ali ja sam već sa 17-18 godina već nešto morao da pravim i zbog malo i porodične situacije i svega. A druga stvar, ja sam takav i rano sam se i povredio, neću da gubim vreme, neću se lomim, a da ne znam zašto se lomim, ili se lomim da idem pun gas ili ću, brate, kao ti da se rekreiram pomalo i da mi najveća povreda bude da povredim prst. Šalim se, ja sam koleno prednje ukršteno operisao sa 17 godina, jedva 17 godina. I onda mic po mic misliš da možeš korak dalje, jer sve što se dešavalo u judu i oko judoa pre mene, od kad ja pamtim, recimo bio je Igor Asimenko pre mene, i onda najlakše da kažeš jebi ga, on je Rus, ko zna on tamo šta radi, imaju 4 ruke, 9 nogu i treniraju i onda, pa ne, ja nisam, ja sam trenirao u istoj sali da i svi vi zajedno i dolazim u Šumice na zajedničke treninge, svi me vidite, svi možete sa mnom da se borite, ja odem i pobedim Ilijadisa koji je legenda, mislim, oni su meni svi drugari, pobeđivo sam, bukvalno nije bilo u zadnjih, ne znam, 5 svetskih prvenstava imaš Postolja, ja imam pozitivan skor protiv Postolja. Znaš, a to su ljudi koji ovi naši su i sada čak mnogi gledaju kao mitska bića, a ja ih nisam gledao nikad na taj način. Naravno imam puno poštovanja i sa većinom njih sam drugar, ali uopšte se nisam video kao neko ko treba da bude negde u bilo kom kontekstu ispod. A je bilo neko takmičenje ili neki meč da si rekao to je to, ja mogu? Kad si shvatio, brate? Kad si shvatio da možeš? Do tebe su bila mitska bića. Da. Pa ne znam. Kad si rekao čekaj bre, pa nije to je. Ne znam, moguće čak da je bilo to i evropsko 2012. Ali opet, ja sam 2012. bio 20 godina, sam otišao na evropsko prvenstvo. Da vam približim, sada mi smo imali 97. mislim da je Dano Pantić uzeo evropsku medalju, pa 2007. Bek, pa ja 2017. Ali sam 2012. tuko drugog nosio, znači na 10 godina, drugog nosioca Rusa, Voprosova, ja došao na takmičenje, ranking none, zezali se mi none, znači nisam imao bod, nisam se borio na Grand Prix ili Grand Slamima. Oni su mene znali zbog juniorskih rezultata, nisu me shvatali verovatno dovoljno ozbiljno kao konkurenta, ali su me znali, ovo sad mi što pričam. Ja uzmem i odrem ga od batina u Čeljebinsku, još bilo evropsko prvenstvo, a bilo se lomilo ako on prođe ili da nisu, ko će ići na olimpijske igre. Znači, neko verovao u tebe tada? Mislim da nije niko. Ne znam i da li sam ja čak verovao, ali nisam ne verovao, što se kaže. Nisam išao da izgubim. Ne ideš da se ne povrediš, nego idem, brate, da ga ujedem za nos, ako mogu, pa da ništa šta će da ispadne. Ja dođem se borim na evropskom za treće mesto i izgubim od borca koji isto imao neverovatan dan, a možda je sigurno lošiji od nekih boraca koje sam pobeđivao tog dana. Jebote, ja se vraćam i susrećem se s komentarima, jebote, gotovo sad, znaš jer to je kao neka lutrija, znaš po statistici ti možda priđeš sedmici jednom u životu, znaš jednom u ne znam koliko miliona puta i onda ako si prišao sada, ne može to da ti se desi u životu. Kao da je bukvalno bila stvar sreće i nisi kvrcno medalju, nisi uzeo tu čuvenu, da se ne izražavam, penziju
kojoj svi razmišljaju kao ultimativnom cilju i o kojoj sam ja u tom momentu razmišljao. Nisam znao kako stvari funkcionišu. Ti razmišljaš o 60-70 hiljada dinara penziji od 40. godine kao ultimativnom cilju. Pa evo sad iz ovog ugla ti kažem, ako budemo to, ja sam je sad osvojio, ali osvojio sam je onog momenta kad sam o njoj prestao razmišljati. A sad iz ove perspektive, ako od nje bude morao da super je ona, znaš, i stvarno je sigurnost mnogim sportistima koji se možda i ne snađu ili ih ne interesuju stvari van sporta, mene svašta nešto interesuje. Ako budem morao da živim od nje, pa nek crknem, razumeš, ono ne moram ni da, razumeš. Tako da sve to je nekako pravilo tu neku nemlu nad srpskim džudom, zbog čega je bio problem da se napravi taj neki iskorak. I onda ja kao slušam to, ali nekako ne odbijam da poverujem, ja sledeće godine opet peti, brate. Ali sledeće godine, te godine je prvo bilo jako ekstremno iznenađenje, drugi put je već bila realnost. Već sam, brate, tukao igrače sve koje sam trebao da tučem, izgubio sam od ljudi koji su objektivno malo bolji od mene, ali sam ozbiljne partije pružio. Ja onda kreće moja ludačka glava, računice pravim mamomu, pa bre, imam 22 godine, pa sam bio 2 puta peti, pa neku narednih 10 godina budem još 5 puta u borbi za medalju, 2 puta povređen, jednom, pa ću jednom da je namaknem, pa ne znam šta da je, razumeš? Čista matematika. Pa, brate, izračunam ja to nekako sebi i teram. I onda 2016. budem peti, ali to je tad bilo razočaranje. Znači, tad sam, mislim da sam mogu i da budem prvi. Tačno onako gradacijski. Prvo ekstremno iznenađenje kao wow, ne mogu, pa onda kao jebote realnost, treći put bre, pojao se živ, nisam mogu spavam 5 dana posle toga i onda 17. budem prvi. Ali sam bukvalno došao, kad sam bio prvi, nisam ja osjećao uopšte. To je ono ko kad ljudi misle da kad bi zaradili 1.000.000 da bi bili ekstremno mnogo srećni. Pa da bi zaradio 1.000.000, makar si dan pre imao 980.000 i onda ti nisi imao skok od 0 do 1.000.000, nego razumeš ti i onda ti to nekako vidiš da ideš u tom putu i u jednom momentu ćeš doći i to nije nešto kao da se A su vidjeli drugi oko tebe to? U tom momentu već jesu. Jesu, a? U tom momentu već jesu, sad da li su vidjeli takav rezultat, to je sad druga priča, ali ja sam već ih sve tukao u kategoriji, bukvalno imao sam 1-2 rak rane kao i svako što ima i ja sam mnogima bio rak rana. I to se desilo u tom momentumu aure kad sam ja osvojio Grand Slam u Abu Dhabiju, Grand Slam u Tokiju, 2 takmičenja za redom, Grand Prix u Antaliji, budem treći, polu pripremljen, to je bilo na putu spremanja za evropsko. Ja izgubio za polufinale kao popizdeo, kao, znaš, ja sam sad faca, kao ja se nerviram, kao što sam izgubio za medalju, pre godinu dana, brate, prociknem se kad uđem tu da se borim s njim. I onda dolazim na evropsko, bukvalno besan i kažem ti, ne osjećam ni ekstremnu sreću, osjećam olakšanje. Bukvalno, evo ti, znaš, više uzeo si, ajmo sad, znaš, kao, šta sad treba da se desi. Tako da i tu je negde krenulo i tu je onda pomerena ta i lestvica potpuno i svi ti mlađi koji su dolazili posle mene. Da su da je moguće. Ništa tu više nije bilo kao što je bilo pre, ni meni, ni drugima, nije više balkansko prvenstvo bilo ultimativni cilj ili državna stipendija ili slučajno ako ubodu nego, brate, mi sad imamo 7 ljudi od tada, nijedna godina nije bila bez velike medalje, evropske ili svetske. Da li sam ja sad na to, sad hvala tebi rođeo na toj uvertiri, uslovno rečeno, ja čak sam rezervisan po pitanju da komentarišem da sam ja sad tu, ako me pitaš neskromno da ti kažem, sigurno ima nekog mog doprinosa. Da li je apsolutan daleko od toga, tu ima svašta nešto. Ne di bre, govna bre. Hvalit ću se sam. Mislim da doprineo jesam i tekako, ali i generacija koja je išla ka... Mislim da je to samo bio taj iskorak. Samo da oni u startu, kad kreću da se bave sportom u Srbiji, koji je judo sport, nemaju ideju da budu prvaci Balkana, jer to više niko ne ferma 2%. Znači, više nije fora, razumeš. I nema objašnjenja zbog čega ne može da se ovo. I onda su i ti mlađi krenuli da tu, ova generacija koja nam sada na snazi, oni su uzimali evropske, juniorske, kadetske, do 23 godine i po onako sili prirode neke dolaze i uzimaju seniorske evropske medalje, evropske, svetske, tako da idemo ka tome da postanemo, već smo onako zajebani, ali mislim da... Stani, ti si tu najstariji od ekipe, je li tako? Jesam, da. Nisam u cvetu mladosti više uopšte. 31 godina, bato, ne mogu da se... Bio sam perspektivan. Kako je judo uopšte, do koje godine judo da kažeš ono... Pa dokle možeš, jebi ga. A dobro, ali mislim da je realno još... Sve je pomereno. Dano Pantić, koliko je Dano Pantić imao godina kada je... Koliko je guro Duvije, brate. Pa znaš šta, kako si teži, možeš duže u težim kategorijama, jer su malo manje dinamične, malo manje, malo više igra iskustvo i muška snaga.
Međutim, mi mnogo rano krenemo da se lomimo jako i, brate, ja sam već imao 3 operacije kolena, ne znam šta mi, povredim se, a nisam se povredio, boli me, a ne, nisam se, znaš, već je overuse, znaš, pređeš 1.000.000 kilometara s kolima, održavaj kako god hoćeš, i nek su mlada koliko god kreću da stvari polako otkazuju. I onda imaš tu specifičnu situaciju, znaš, juriš iskustvo i taman kad ga skupiš, to ti je jedini posao, mislim, sport, taman kad ga skupiš, više ti ne treba. Znaš, ti kad si iskusan hirurg sa 60 godina, si iskusan hirurg, ti još 15 godina da to iskustvo, ovde si taman iskusan na telo, više ne može. Međutim, ima jedan taj prozor koji nije mnogo dugačak, od 1 godinu, 2, 3, 4, sad zavisi ko je koliko zdrav i ovo. Ne znam sad od kad sam ja mogu sebe da počnem smatram iskusnim, ali imaš period kada imaš znanje, iskustvo i ovo, a telo i dalje može. Kad misliš da će to biti tvoj neki... Pa ja mislim da imam još prostora. Pa da, ja sam sad tu, nema gde. Ja sam zacrtao da to budu olimpijske igre sledeće godine, a da će biti još godina posle toga, to ćemo vidjeti kako nam bude služila glava, zdravlje, sreća, junačka i ovo, ali ja ću tad imati 32, skoro pa 33 godine i obzirom da se bavim od 6. godine judom, i da imam dosta nekih stvari koje me... Specifično je samo situacija što ne možeš se vratiš nikad više ovome. To je nešto čega me hvata jeza. Ne možeš da kreneš malo nešto pa ćeš se vratiš. Ne možeš nikad imaš 23 godine, jer kad se vraćaš uvek bude baš zajebano i retko ko istraje u tom povratku i ko pokušava, ali to je sad i nikad više. Znaš, jer povuku i mene, kažem, imam dosta interesovanja, volao bi i svašta nešto i probao i po nešto i radim sa stranom, sam i dosta i područnom. Da me to ne omete, ali ne možeš se vratiš više nikad. I onda kad podvučeš crtu, nije kao bilo koji neki drugi posao, pa podvučeš crtu, pa za 5 godina ako mi se vraća, ja ću malo da se vratim, nego kad 5 godina posle se vratiš, nosiš čizmu mesec dana posle demonstracije. Od prilike. Na demonstraciji, ne na sparingu. Brate, nešto sam teo da kažem, samo evo će zatvori podcast. To je to, ovako zatvora podcast. Nema, kako se hvala ti što si došao, brate. Ne, stani. Brate, mnogo ljudi ne zna, ja sam bio na jednim pripremama 20 dana, teo sam da se ubijem i od dosade, i od stresa, i od svega. Ti si, koliko si puta bio na ovoj Bugarskoj planini? Pa evo sad sam došao prekjuče, a bio sam, ja mislim, jedno 18 puta. 18 puta od 2000. Da. Pa bio sam 2 puta godišnje svake godine i 1-2 godine sam bio... Belmeken. Da. Je. Tih dopunskih sam bio po možda 10 dana, ali mislim da sam, ako nemam već, mislim da sam blizu uslova za bugarske papire po boravištu. Bratko. Što je... Srčku razbiram po bugarski. Što je Belmeken, onako da kažemo, centar dešavanja za te neke naše olimpijske sportove? Baš me zanima. Nikad nisam nikog pitao. Znači, zašto je... Ne, išli su revači, išli su džudisti. Pa revači pre svega idu jer im je trener Bugarin, Stojan. Zašto džudisti idu? Zato što, da. Je Stojan dobro sa trenerom. Kažem ti, pre svega je ovo, pa i naši džudisti su svojevremeno išli više. Ne znam što se, i trenirali su s Bugarima manje više. Ali u nekom momentu sam ja, ne znam, to je sad sve išlo, ja sam sad imao neku svoju ideju da hoću da imam dobru bazu u tom nekom periodu, hteo sam to i ranije, u odnosu na 2015. kada sam već imao 24 godine, pre toga sam bio na Jahorini i tako dalje, ali Belmeken sam slušao i otišao sa našim Milošić Nikolom, koji je tad u tom momentu već prestao se takmiči, par godina stariji od mene, koji je tamo bio, 7-8 godina pre toga, i otišao sam s njim i kad sam to spoznao, odmah posle toga, bukvalno sam osetio, bukvalno u svakom smislu napredak i sad to nije, ja sam osetio efekat 30%, sad ti ne možeš da napreduješ 30% ni kad počneš da treniraš judo, ali jednostavno sa svih strana i onda se to uveže u neki kačamak sa sve psihom i tako dalje, ja sam odmah imao abnormalno, mi je dobro činilo to i onda sam ja po defaultu još jednom i bukvalno ja sad kad treba da krenem ciklus priprema, ja ga počinjem sa tim. I meni je to psihofizički detoks, 20 dana, nije mnogo daleko, ima 500 kilometara,
6-7 sati, to je olimpijska baza. Olimpijska baza zove se olimpijska zato što ima sve uslove za olimpijske sportove. Ono što meni treba je sala za borenje, treba mi ozbiljna, to nije teretana, fitness teretana, nego je to sala za dizanje tegova, on je tako i zovu, a ima i fitness teretana, znači to su samo postolja, dizačka i tegovi, sve su šipke po standardu, tegovi su po standardu, klopa je po standardu, pišeš meni. Sad, državna je firma, to isto meni olakšava život, znaš, ono, kad dođe neko da radi tamo, radi 40 godina, isti radnici su pre 2015. sa svima već, ja tamo kad dođem, bukvalno se ne osjećam da sam došao negde drugo. Sve od kuvara, mislim imaju oni tamo dosta radnika i nije mala baza, ali od kuvara, od žena koje služe hranu, od ljudi koji rade na održavanju, sve se s njima dogovoriš, ono, imaju te fora ti prodaju džemiće, kupim džemić i ako ga, znaš, ono, pa podelim, kupim više, znaš, ono, kurtoazije radi, pa im ponesem iz Beograda nešto slatko, znaš, ono, oni vole te naše štark, banini, ne znam ni ja, ono, to što ima ovde. Tako da, meni je sad taj ambijent već neki koji ni ne razmatram drugi. Mislim, bolje uslove od toga ne možeš da imaš. Nije ni produktivno tražiti. A dolaze iz drugih država, pošto sam ja čuo da su dolazili... Da. Pa ceo neki paket ti je tamo, ne dolazi niko da se zeza. Sad sam do duše bio, bile su neke ture, malo je sad to moderno, valjda, pa dođe 100 njih, ono, iz Sofije na vikend crossfitera, pa, ono, uhvate vikend, malo se rekreiraju i to, ono, ali, onako, ti sad dođeš ovako da jedeš, sad tu je nas 3-4 džudista, 100 pored tebe je Petar Lesov, olimpijski pobednik u boksu sa, ne znam, 5 žena bokserki, jer im je on sada selektor. Tamo su ti Venecuelanci, rvači, imaju ukupno od njih 7-15 svetskih medalja. Onamo su ti 4 momka, ono, veslači, 2 dvoseda, ne znam koliko svetskih medalja. I ti onda, brate, to osjećaš. Znaš, ono, osjećaš kad dolaziš, viš, bre, da se ljudi znaju što su došli, brate, znaju. Znaš, ono, svako svoju bitku bije, ono, što kažeš, u prolazu se klimnemo glavama kad idemo na trening, brate. Usafunjali se, razumeš, tamo, ali, evo, sad sam imao, znači, kad bi me pitao, evo, hoćeš 2 meseca u Beogradu da imaš, da se spremiš za takmičenje ili 20 dana na Belmekenu, znači od dana početka priprema pa za 20 dana da mi je takmičenje. Ja bi izabrao Tajland, brate. Ja bi izabrao Belmeken, da, iz drugih razloga. Znam. A hoću ti kažem, 3 treninga dnevno, svaki u minut počinje, znaš, imaš ritam, znaš kad klopaš, znaš kad jedem 6 puta dnevno, znaš, ono, tamo uspeš da ne zaboraviš ni jedan jedini suplement. Sve ti je to. Od kad jedeš do kad legneš u krevet imaš 17 koraka. Od kreveta do... Imaš bre kad ti bude dosadno, znaš. Imaš da ti bude, a to treba da bi mogo malo i da se produhovi, što se kaže, da izađeš i van glave, znaš, ono, da ne bude sve, jesi stigo, jel nisi, jel ovo, jel ono. Evo, ja sam danas, brate, popizdeo sam, ono, 3 sata mi kuca, 3,5 sata mi kuca auto da sam vozio danas. Znaš, tih 3,5 sata, to mi je 3,5 sata više gore. To mi je jedan trening od sat vremena i sat i po odmora i jedna epizoda serije. Razumeš, mislim, to je, ja gore 3 puta spavam, 3 puta treniram i 6 puta jedem dnevno. To mi je ritam. Znači, trening prvi u 7, razbuđivanje, doručak i onda posle treninga razbuđivanje legnem da spavam. Odspavam pola sata, rokam tegove tipa u pola 11, u 1 mi je klopa, posle toga nešto tu kao malo prozujim. Suplement dremnem opet u pola 6 judo, često imam i plivanje posle judo, imaš bazen, nije to po olimpijskim standardima, 25 metara je bazen, ali svako veče sauna, ledena kada, imaš tamo fizioterapeuta, svako veče. Pa mislim sad da li ću da zavrtim 3 jer je subota ili ću da odem jednom u vruće i da utrčim u ono ladno, se smrzne malo i da se tuširam. Ali spavaš ko beba i u pola 9 završim večeru. Pola 9 uveče. Ovde mi često mi ovde u 9 mi često ovde počne trening. Jer zavisiš od sparinga, sparing ima školu, posao i tako dalje. Da. Ovo sam te namjerno pitao da možeš da kažeš ti jebi ga kao takav, neću te sad ja hvaliti. Kampeon del mundo. Da ne moramo da idemo negde na 1000 i 1000 i da potrošimo 100.000 eura da bi otišli, da bi se spremili. Imamo to preko puta, ali je odvratno, hladno. Mora da se trenira, mora da se gine, ne može se slika, ne može se bude na Instagramu. Rovovski je to posao, da. Rovovski je to posao, nego ako ga stvarno radiš nekako, čini mi se da ne možeš, brate, da stigneš da ti padne to na pamet. Mada sam ja tačno sam malo starija generacija u odnosu na ove mlade kojima je to normalno i koje to rade s pola gasa. Meni to nije ni na kraj pameti, iskreno, moram stavim u podsjetnik, da stavim sliku kad moram zbog sponzorstva nekih ili nečega. Ali vidi, mora budeš malo i lud da to voliš, jer onog momenta kad ti to prestane ti bude odricanje i postane deo tvog života, ti si onda na pravom putu. Jer ako ti takav život živiš, treba odrekneš se 15 godina zarad nečega što zoveš odricanjem, pa nemoj da se odričeš, nije život, razumeš, nemamo 10 života. Reci mi kako pre, otišao si sad, više nisi sam, nije više 2015.
Kući, deca, žena. Drugačije je igra skroz, ali nemam pojma, imam nekako ja ko trostruki život da živim, ako mi veruješ. I mislim da mi zbog toga mi mnogo brzo vreme ide. Ja kad dođem, brate, kući i to ti, kažem ti, saobraćaj, žena, dete, obaveze, naravno mora da se živi, u sve to imaš ti ceo paket treninga, oporavka i tako dalje. A onda sednem u kola, kad krenem se spremam, odem na Belmeke, ne vidim čoveka koji ne radi tamo 20 dana. 16 km oko 2000 metara visine, nema oko 16 km, nema naselja, nema kuća prva. Jednostavno, i onda gore imaš neki mir, i onda siđemo odatle, pa haos pa onda idem negde u halu pred 20.000 ljudi da se rokam. Znači, bukvalno onako dinamika skroz promenjena i meni je to zabavno, ali mnogo brzo leti vreme. I to si u pravu, bilo je lako, ajde nisam na Belmeken išao, ali znaš, kad imaš do 18-19 godina pa se boriš, pa si klinac, pa ti đavo da li si ovde ili onde, manje više slično radiš. Sad kad možeš, imaš više toga što uslovno rečeno propuštaš s jedne strane, ali sve su ti manje više to kompromisi. Kad mogu i da sedem i u restoran, da pojem, kad imam i prijatelje s kojima volim da se družim, kad imam porodicu, kad mogu pružiti sebi nešto, razumeš, i zimovanje, ne stanem na skije, da ne bi nešto zajebao zbog sporta, ne letovanje, tražim period i ovo i ono. Sad je malo drugačija igra, ali ja iskreno mislim da sutradan da mi padne milijarda s neba da bi isti život ovakav živeo i mislim da to negde i poenta u krajnjem slučaju da nađeš, da ne dozvoliš ni da ti način života u mnogome i zavisi i zadovoljstva, da ti u mnogome zavisi od bilo kog drugog faktora, ne moraju to uopšte budu pare. Znači ja kad od sporta mogu da igram fudbal vikendom, ja, brate, u utorak kad saznam da mogu da igram fudbal, ja do subote budem srećan. Zbog jednog fudbala ili paintballa ili nešto tog tipa. Uopšte nemam, vozio bi verovatno bolja kola ili ovo ili ono, ali bi i dalje ove 2 godine izguru u judo i dalje bi otišao na Belmeke, ne bi otišao na ne znam, na Tajland. Pa dobro, išli bi svuda sa milijardom. A reci mi, kako se zove sad, jedan veliki deo, baš me zanima, kad si krenuo, jedan veliki deo i tvoje ljubavi je prešao na grepling. Ma nije, bre. A kako nije? A njegovi kumovi, koji ti bi kum? I Nemanja i Vuk. Nemanju sam venčao, a Vuku sam krstio ćerkicu. A jako slična veština, da kažemo, u kimonu. To je Nešto nema pojma grepling, već, brate, melje. Ti si osjetio, da. Melje. On nema pojma jiu-jitsu možda. To. A grepling zna. Tako, bato, imam ja crni pojas u jiu-jitsu. Ja mislim da sam najnezaslužniji crni pojas u jiu-jitsu na našim prostorima. Ali u tom kontekstu jasno vam je kumovi su mi Vuk i Nemanja. Da, dobio sam crni pojas skoro, ali pravo ti kaže, znaš, kad podvučeš crtu ima 10 godina od kako sam ja otišao na prvi jiu-jitsu trening. Sad, to je u nekom ritmu od možda, kad bi se podvukla crta ukupno, to bilo jedno 2 treninga mesečno, pa sad je to nekad češće, pa nekad me nema i tako dalje, ali ja volim parter i to je i specifično ta situacija bila kad sam otišao na jiu-jitsu, to su sad ti periodi kad sam ja guro, grabio, pa ti se smeju, ja idem na jogu, pa samo vidiš kukolj pobeđuje ovo ono, vidiš vi se rastežu, pasova i onaj umorna zmija i tako dalje. Tako isto bilo i sa jiu-jitsom, jer sam ja tad onako bio smatran za onako ozbiljnijeg parteraša, a taj parter se po našim kampovima ne radi toliko, jer ne moraš mnogo da probaš čoveka u parteru da bi mogo da se odbraniš, jer mi imamo ograničeno vreme i tako dalje. I ja kao razmišljam u pravcu, ok, ljudi rade srodan sport, rade parter i da, treba dati šansu biti širok po tom pitanju. I neko vreme ja razmišljam i vidim na Facebooku slike iz sale koja je meni par stotina metara od kuće u kojoj sam dosta neke mladosti proveo gore kod niđeg vožđa. Sam nekih treninga imao i tako dalje. I vidim neki jiu-jitsu klub. Ja kao šta ću, mogo bi da odem, kontaktiram tu gde sam vidio sliku i kao kažu mi sad ja treba da odem na trening i ubacim kimono i sad kimono takmičarski moj, grb ovde Srbije, neki reklame sponzora, pozadi kukolj i vadi kimono taj, ja ubacim još neki kimono klot skroz. Mislim se, brate, dobit ću po tamburi tamo, razumeš, bit će me sramotan, ne znam sada da idem uopšte. I ja sad spakuo kimono, ništa nisam imao proizvođača oznaku na njemu. I dolazim, dobar dan, sad ja onako malo ponizno, kažem ti, ne znam, malo i sad da ih malo i fore radi u mojim očima, ali pre svega jer ne znam, kažem ti da dolazim, udarit ću tvrdo, jebi ga i... Nepoznato. Jeste, ali idem, razumeš, i to je to. Izlazim van svog komfora u tom momentu i to mi je izazov.
I sad meni otvaraju, pa rekao da, ja sam došao, super, a oni tek bili krenuli klub na toj lokaciji, sad kao ja ulazim, sad oni oko mene, pa kao jesi prvi trening, bravo, pa rekao da, sad da ne budem ni baš da ih lažem, rekao pa dobro, ja sam tu malo judo, super, ti znaš, verovatno onda imaš neki kimono, pa rekao imam neki, majka mi sašila i te fore. I ja se sad obučem, oni kao, hoćeš u trenersku vrstu? Rekao, ne, ljudi, sve kao, tek su bili krenuli, kao, jel hoćeš nešto? Rekao, ljudi, ja došao kod vas na trening da radim ono što vi radite, ne da radim ono što ja radim inače. Pukao me, brate, adrenalin kad su krenule borbe, kad sam krenuo da gazim i oni prvo jednog nekog, ja gaz, oni meni drugog, trećeg, ja, brate, crko, a Nemanja kao, ajde, probajte, do posljednje borbe kao, ajde ljudi, neka svako proba pomalo, definitivno imamo ozbiljnog judistu u sali, sad oni u tom momentu i dalje ne znaju, Nemanja bio na tom treningu, a ja kažem ti, pa ustanem gore jer sam crko, jer ja imam mentalitet, meni imam 10, 15, 20 sekundi u judo borbi, dok god ima smisla, ali to je kratko ti rođo, znaš. 10-15 sekundi, ako on zamrzne borbu, na sudija diže. Sad ja s tim mentalitetom krljam, oni bi malo uhvatili gard, pa malo da tu počivnu, što kažu Bugari, razumeš, da odmore. Ma ja kidam, skapo, i onda ustanemo da bi se ja malo odmorio, njima je to pakao, pa bacim ih na glavu, pa dok oni vide desu, ja krenem da završavam. Znaš, sad, kažem ti, puko me adrenalin, brate, kao da sam na takmičenju bio. Pun gas sam udario. I preteknem ja to nekako, pokazao sam se što se kaže i sad ja izašao i imamo nekog, zvali smo ga Vlada, mi ga zvali Vlada Dživdžica, a dživdžicari ga zvali Vlada Džudista, pošto je flertovao tu između te dve i ja rekao Vladi, a sad mene su i Nemanja i Vuk u tom momentu znali su za mene po imenu i prezimenu, ali likom, tad nisu mi bile ni mreže, niti sam ja bio toliko nešto u medijima, tek kretao. Nisu me znali likom. Je to u predsjednoj mehanici? Nije, to je bilo gore, ugao Ustanički bulevar. Kod Nidža Rankovića gore u sali. I sad ja kažem Vladi, nekom balonu? Da, izgleda kao balon, ali nije. Znam. Ja rekao Vlado, bio sam baš kod Aleksića, stvarno, tad nisam upoznao Vuka, samo Nemanju, rekao, super mi je bilo, iskreno ti kažem, praktikovat ću pomalo i on kao je strava i on sad zove Nemanju, kaže mi Kukolj da je bio, kaže, kad nam je bio Kukolj na treningu? Pa kaže, Kukolj mi kaže da kaže, jebote, to je Kukolj, idi u pičku, u materinu, ja dolaze sledeći put, oni sve na note stavljaju me tamo u vrstu trenersku, kao jebote, kao izvini, nima, rekao, šta vam je ljudi, meni to još odgovaralo. I eto, malo po malo napravi se svašta nešto, postao smo i kumovi i ja sam postao prisutan tu u dživdžici, najviše kroz treninga do duše, ali i te sportske salice kojima smo krenuli da se bavimo, da što više ljudi navučemo na to na što smo se i mi navukli. Što odrasli, što dece. Izvinjam se, sad mora da prekinem. Zamolio bi sve ove naše crne pojasove dživdžice da zamolite gospodina posle ovog Pariza da odsparingujete s njim jednom. Ja sam pokušao, usro sam se, a volio bi svi da sparingujete, da vidite njegov ovaj crni pojas i judo u dživdžici, nabijem ga ne mogu sad da kažem. Sve sam ih manje više nadobio. Ja inače slabo radim noge i znam sad već posle toliko iskustva, znam koliko mogu da ih recimo relativno zaštitim, ali ne razumem toliko poziciju, jer nisu dozvoljene u judu, ali sam za ruke i vratove, onako tu nisam. Nema tu Kimura Amerikane, već ti ovde, brate. Ovde te zeči. Neprijatno sam ovu imam podete. Kaži, ja ovako nešto radi, kažem, ja što ti je lepo dugačka ruka. Uživa šlicu onako lepu. Ali je dobar, znaš, ona deca gledaju oko nas, ja kad krenem ovo, on vidi, on kao, ne, bre, stane, neće ti meni da tapa. Cinculiram lepo. A kako ti je ta tranzicija što sad spomenuo noge i to, pošto je to da kažemo... A trebali bi da, možemo Mare da snimimo ovo, Mare? Da odmah pokušaj njih dvojica, da nećemo stranjače. Ne, baš me zanima, pošto je to posljednjih 4 godine bilo onako baš in. Šta, izvini? Pa napadi na noge i to, Danaherova škola, što bi se reklo pre 4 godine. Za sada uspevam da ih čuvam i to sad što ti pričaš crni pojas, ja sam s dosta nekih naših ljudi radio i stvarno su puni poštovanja i stvarno su onako, mislim, to mi je negde filozofija bila ceo život. Znači, ja kad se s tobom borim, ako sam teži od tebe, ja neću da idem da te stegnem. Jednostavno, nije mi to target da se takmičimo, ja bi išao tačno kontra od onoga gde ti je jaka strana, ali ja radim, znači, dživdžicu. Znači, krećemo iz stojećeg stava samo ako oni žele da krenu iz stojećeg stava. U stojećem stavu im ja dajem šansu, jer meni ono što treba je da ja kad krenem da ga bacam, on već u padu već razmišlja o parteru. To džudista prvo razmišlja da ne padne. I meni je to sad bilo sve nešto gde sam se unapređivo. Tako da, isto sam ja i osjećao i ono, tvrdo što se kaže. Nisam ni sa kim bio u smislu da sam osjetio da nemam šta da razgovaram. Da ti je pružio najveći otpor u parteru? Radio sam sa ovim momkom Čulićem,
To se pitam, Čolić, Da. on je izuzetno bio snažan. Da, pre jedno 5 godina ima i bila je razlika malo u kilaži i onako stvarno se vidi momak da ima kilometražu, jer to ne može da se danas je jedan od prekrije. Da. najboljih. I opet ja sam tu radio na način na koji je bilo meni najproduktivnije da radim, a to je da sam probao da ovo ono, da sam video da sam mogao da ostane bezbedan u meri koje sam želeo, ali da mi opet ni to nije bio target, jer sam teo da vidim ono o čemu se radi, razumeš? I onda sam se investirao i sad naravno radi se o specifičnosti situacije, ne bi bilo bi ono bez veze, on je stvarno faca u tom sportu i čovjek se time bavi, što se kaže da ja sad dođem i njega da ga... Prilikom Urke šampione. Da ga sad ja, kao da i on mene pobedi u judu, Gagi kaže ali... jedan od najbolji, on je trenutno najbolji naš takmičar. Jel da? On ti je naš najbolji. Ali ne živi kod nas, jel tako? Ne, živi u Australiji, posvetio se grapplingu i jiu-jitsu 101%. Jer recimo meni je strana pozicija guard, recimo ja da sad glupo da pričam kao neko ko je, sad pričamo crni pojasevi ovo ono, naravno radim iz pozicije kad mene neko uhvati, zatvori me nogama, ali to je u judu zamrznuta borba, on mene spoji par sekundi i sudija nas podiže, nemam priliku u judu da radim u toj poziciji. Naravno ja sad već neko vreme radim jiu-jitsu, imam nekakve ideje gde mogu da idem odatle, čak sam i neke svoje grbave izmislio u neke Gagi ne veruje. Da, hapsim u neke Gagi ne veruje, ali imaće priliku i da se uveri. Uverio sam se. Ali recimo ono gde sam ja dobar, to je polugardo, dakle to je nama ono kad čovjek uhvati jednu nogu, čak i radije sam u polugardu nego u sajdu i tu imam dobru i bazu i odatle mogu i dosta stvari da napadnem i onako tu se osjećam sigurno. Tako da mnogo mi je pomogla i pomogla mi i mentalitetom u momentima kad ti dođeš na judo gde mi gledamo ko će kome glavu da otkine i svi živimo, gledamo, nadamo se da ćemo živimo od toga, neko živi, neko ne, ali se nada tome, nije isti mentalitet kao kad ovde dođe neko ko je danas, razumeš? Tako da to mi je prijalo i mislim da sam se zbog toga i zaljubio jiu-jitsu i da sam zbog toga i krenuo se bavim i nivom iznad u odnosu na sam trening, odnosno organizovanje treninga, sad potencijalno se pominje i taj savez da se malo sredi, taj njihov gde ja mogu da im pomognem iskustvima iz judo, odnosno da ih usmerim na jedan jako uređen, srodan savez, odakle oni mogu da prepišu svašta nešto. Ne smemo da pomenemo sad ove promene ili ne smemo još? Kakve promene, izvini? Pa to u tom savezu što pominješ. Pa ja mislim da to nije tajna, to je... To zvanično. Ovaj čovjek, da. Pa ovaj čovjek, sad ja ni ne znam, to Žerijel, ili tako se, koji je dugo bio kapan na tim savezom, koji je čovjek, da, ne živi ovde, ne bavi se time toliko, čovjek je ponudio Nemanji da to preuzme iz razloga što imamo dosta i ljudi koji vežbaju pod nama i sad Nemanja i Vuk su i omiljeni što zbog te jiu-jitsu, to zbog toga i kakvi su tipovi i zbog te njihove struke, zbog čega su autentični momci, obojica hirurzi u borilačkom sportu i stvarno imamo dobru ekipu i onako imamo najiskrenije... Da kažemo da je zvanično Nemanja, je li zvanično bio? Ili još nije zvanično? Ne, ili je zvanično ili nije, ali mislim da nas je zvanično... u ovom momentu postaje predsjednik Saveza, šta god to bilo, ali sad... Srbije. To je suštinski, što kaže, može se okači mačko rep dok god se ne vidi nekakav benefit od svega toga. Mislim, Savez postoji 20 godina. Ništa to ne znači. Poenta je, pogotovo ti si savezi koji nisu ni u kakvim strukturama, tim finansiranje i tako dalje, da se ne raspravlja o nekom raspodeli novca ili bilo čega, nema niko... nema krovne organizacije i tako dalje, nema niko obavezu da pripada tom savezu. Znači ti da li hoćeš da budeš u tom savezu ili nećeš nikakav benefit ili posledicu nemaš. Ti u judu, ako neće budeš judo savez Srbije, nemaš da se takmičiš, kako ti objasnim, jer jedino judo savez Srbije može na Grand Slam da ode. Jednostavno, krovno je to u olimpijskim sportovima, imaš jedan priznat savez. I onda jedini način da ti uopšte nekog privoliš tu je da napraviš neke lepe stvari koje će svima biti dobre i to je to. I to jedino sa tom mišlju se treba voditi, a opet ne izaći iz nekog tog senzibiliteta jiu-jitsa, zbog čega je jedan od najbrže rastućih tih borilačkih sportova i među zvezdama i tako da, jer tačno je tu negde flertuje između judoa i MMA, prilagođen je i sa takmičenjima i sa treninzima rekreaciji. Mislim da je, mogo bi da ga uporedim sa crossfitom, samo je zabavnija verzija crossfita, jer ti nudi ozbiljan trening, ali ti nudi teoriju igara, odnosno nadmudrivanje koje u dizanju tegova nemaš. Nudi ti to da ti možeš... mogućnost da se povrediš. Imaš mali problem, da, malu mogućnost da se povrediš ako si normalan, mada i u crossfitu isto ako si normalan ili ako ti je trener normalan, to se smanji mogućnost. Zabavno je, imaš mogućnost da se takmičiš posle 6 meseci.
i da se takmičiš lepo. Znači I ti da se dođeš na takmičiš takmičenje, posle imaš 50 godina. beli pojas, na takmičenje dođeš, ti si sad neki student ili si neko sa 40 godina i odjednom otvara ti se neki novi prozor u životu, neki novi adrenalin, imaš s kim da se takmičiš, nadmudruješ se, a opet kad se završi to takmičenje bacate koske, idete na pivo i tako dalje. Tako da mislim da ljudi koji su zaljubljeni u MMA, a rekreativci su pogotovo stariji. Šta gaš da? Pivo? Neću, ne pivo. Ne mogu da odu na MMA iz razloga što im je previše opasno i tako dalje, oni mogu da odu na jiu-jitsu i to je u svetu, vidiš da je i sad i pojava da idu i glumci A reci mi sad, pošto isto tako ta jiu-jitsa je počela i da se koristi u judu puno, na takmičenjima, koliko je tebi pomoglo na takmičenju? Jesi uspeo da plasiraš završnice? Pošto sve više završnica ima u judovi. Sve mu više daju prednost. Da. Pa znaš šta, sve završnice koje sam ja ikada plasirao, sve postoje u judovu. Samo sam ih ja vežbao i na jiu-jitsi. Jer kad ti dođeš na judo, mi imamo 3 puta 4 minuta borbu u parteru i onda 6 puta po 5 minuta borbu u stojećem stavu. I ti sad nećeš se pokidaš toliko u parteru da bi, znači, bukvalno ti posluši kao zagrevanje dao, a onda dođeš ovamo još 6 puta 6 minuta sediš na guzici i, brate, ako jedan stoji, a jedan sedi na guzici pola sata, ovaj koji je sedeo će biti bolji u parteru, razumeš, samo što je sedeo. I onda ti se tu i nemaš posle toga borbu u stojećem stavu, ne razmišljaš o tome, stalno su neke aktivne pozicije, terate da ja ako se budem bavio trenerskim poslom, 80% nekih stvari ću primjenjivati. Opet po pitanju koncepta, ja tebe ne moram ni da naučim tehniku. Ja samo da ti uvedem to da, ajde u judu svi znamo da kad mu dođeš za leđa nije poen, ali ja bi uveo da mu ti lupiš onda zaušku svaki put kad mu dođeš za leđa. Znači da se ne braniš nikad pasivno, nego da uvek gledaš da se aktivno braniš, da se braniš na način da uvek možeš i da napadneš, a da se jednako dobro braniš, a ne da padneš pa si u milosti i nemilosti, jer to isto ima svoje mane. Ja kad ih osjetim da se brani pasivno, a ne razume parter na nivou na kom ja razumem, ja onda ga podignem na pete i zamuljam ga samo 20 sekundi da ga uteram u statičku kontrakciju, da on kad ustane čovjek više ne bude upotrebljiv za tu borbu, razumeš? I onda ga ja bacim u 400 minutu ili ga udavim u 400 minutu zbog tog prvog minuta, a ne zbog četvrtog. I sad to ljudima isto bude teško da shvate. Jer parter može se koristi na mnogo načina, a ne samo na način da li si ga završio ili nisi. Znaš, ta tranzicija statički u dinamičku kontrakciju je pogubna ako ti nisi u porteru na način da razaznaješ opasno od bezopasnog i kad treba da stisneš, kad treba popustiš, ako ti stisnut non stop. Ja samo da to potraje 20 sekundi, ti kad ustaneš ti si neupotrebljiv. I sve više su u svetu, a ja sam opet nisam prvi, naravno, daleko od toga. Imamo Flavio Canto, za njega recimo kažu ti stari jiu-jitsu majstori da je se hteo da se takmiči da bi bio prvak sveta bez ikakvih problema u ta vremena, da je sve te svetske šampione završavao u brazilskoj jiu-jitsi i ja sam imao iskustvo da radim sa njim. Nikad u životu nisam imao sličan osjećaj. Čovjek pritom ima 40 godina, u tom momentu je 80 kila. Nije Čulić moj sa 26 i 105 kila surove snage. Znači, jednostavno učestvuješ u borbi, što se kaže. Tako da, mislim, taj cross trening, to je sad moderno shvatanje, više nije bitno da samo treniraš mnogo, sad svi treniraju mnogo i svi posvećuju svoje živote tom sportu, mora sad da treniraš, da budeš efikasan, da treniraš pametno i da uzimaš kako koristiš atletske neke elemente da bi se unapredio u judovu, neće tamo da trčiš i da skačeš, ali ti znači tako iz partera, ja sam radio i boksa pomalo i znaš, svašta nešto. Ali slede tvoj primjer? Pa ovi kod nas, da. Da. Pa sad u svetu, ja nisam sad neko koga nužno treba, ali da, i onako, mislim da imam kredibiliteta u smislu da se uvažava ono što nekog posavetujem i jednostavno prošao sam to. Druga stvar, ne savetujem te ja idi na jiu-jitsu, a ja ću na boks, nego mislim gledaš u mene, ja to radim, nema šta. I slede i mislim da se vide i benefiti. Mislim da ide tu u nekom dobrom pravcu. Mislim da još ako se budemo prihvatio judo iz tog nekog drugog ugla sa znanjem i mislim i tim kapacitetima van ne usko sportskim, nego ti malo organizacioni, mislim da to može da se utegne, da stvarno budemo neka vele sila kroz neki projekat u 10 godina. Stani, ti imaš, kad kažeš to, imaš 2 kluba ili 3? 3 sportske salice. 3 sportske sale imaš. Da, imamo 2 kluba za judo, gde radimo sa decom i za jiu-jitsu, gde radimo sa odraslim. A kad kažeš za projekat, tu organizaciju, vi ste u jednom momentu, ne znam da li si baš direktno ti, ali znam da ste ubacili u 4 škole. Kako je bilo to?
To je, da, to je to judo u projekat? škole, nisam ja, nema to nikakve veze sa mnom, to ima veze sa Judo Savezom Srbije, to je projekat od Svetske judo federacije koji je išao prema nama i to je ušao, ja mislim, u 4 škole u Beogradu, 4 van Beograda ili 8 plus 8. Kako se pokazao taj projekat? Imali smo, čini mi se, problem sa, jer da bi ti radio u školi, a da bi držao judo, da budeš judista, a da imaš fakultetsku diplomu DIFA i da pritom to hoćeš da radiš i onda mislim da je to, da u tom kontekstu nismo bili potpuno spremni. Ja mislim da je to projekat kome svakako treba težiti. Ogroman sam zagovornik toga i ja sa judo najviše volim i ja ću uvek da zagovaram judo, ali ne bi imao ništa protiv to bude MMA, ne bi imao ništa protiv to bude rvanje kao što je tu u Americi, iz razloga što mislim da je to 21. vijek, da je ono što je bio engleski jezik pred 20 godina da te istakne kao poznaješ engleski jezik ili rad na računaru ili pre 40 B kategorija da voziš kola. Mislim da su to sad borilačke veštine i mislim da su rešenje za mnogo više stvari nego što možemo uopšte da poimamo. Od toga da više nemaš vojnog roka, da nemaš muškarca u nekom obliku kako se muškarac doživljavao pre 20 godina, da ne možeš da računaš da će da moće zaštiti sebe. Ne mora ni da se zaštiti u smislu fizičkom, u verbalnom smislu će se bolje zaštititi ako ima samopouzdanje, ako ga je neko nekad na treningu uštino, umorio i tako dalje. Biće zdraviji, biće pripremljeniji, biće borbeno gotovi, što se kaže kao nacija, jebote drugačije. Mislim da mnogo više stvari rešava od problema psihičkih, depresija, anksioznost u nekom vremenu, o tome pričao dosta Galeb, koji je isto veliki naš, vaš konkurent, ali odnosno vi njegov sada, ali Galeb Nikačević koji je sad veliki zagovornik i mislim da je veliki promoter, grappling inače vežba koji je rešavao sebi neke probleme koje je imao dugo godina. Bio je ovde kod vas, slušao sam ga. Koji je imao dugo godina, rešavao je kroz borilački sport. Mislim da mi sad koji toliko poznajemo sport i da uzmemo da pišemo benefite, da ne bi mogli da napišemo, da sagledamo sve. Od toga da se zaštitiš u neprijatnim situacijama, do toga da reaguješ. Borac će uvek da vidiš negde, ne znam, nesreća, pa je neko stigo da reaguje, da izvuče povređenog, da ovo, da ono, pa kažu borac. Uvek će borac. Ne u odnosu na drugog, jer ima isto i do čoveka, što se kaže, ali neko ko je prošao borenje i taj isti čovjek da nije prošao borenje, ne može nikada reaguje u stresnoj situaciji. Isto, životno važno. Kaže, ali sad će da uzme da pomogne i da uradi ovo. Pomogao sam. A jebem ti, mater. Da, dobro, to o tome... A ništa bez toga. Da, to ćemo... To je još jedna stvar, ti telefoni i ovo, mislim da je i to još jedna stvar koju neće borenje ni da otkloni, niti ovo, ali ćemo malo umanjiti uticaj na decu i tako dalje, jer mislim da... Kaži mi, kakve veze imaš s vojskom ti? A s vojskom imam veze tako što su neki tu ozbiljni ljudi koji se bave državom u tom momentu 2017. i 2018. došli na ideju po uzoru na neke evropske svetske zemlje da otvorme sportske jedinice pri vojsci, a kasnije i pri policiji. I pri vojsci je nas ušlo tada, čini mi se, 8 u sportsku jedinicu, onako pipavo, nismo znali sad tačno kako to treba da funkcioniše, pa su se neke stvari u hodu rešavale. Sportovi, jasno vam, jer su bili pokriveni, borilački sportovi pre svega, streljaštvo i atletika. Imamo i Nevena Ignjatović sa nama koja je u zimskim sportovima skijanje. I jednostavno poenta je jako logična. Ono što radimo zapravo svakako da još neko ima benefita od toga, a to je u tom slučaju vojska i mi naravno imamo isto benefita različitih od toga što smo deo celog tog sistema, a naša je suština onako malo dodavanje kredibiliteta vojsci, malo promocija kod mladih, kroz te neke tribine, motivacione govore, pristup kadetima, kroz držanje treninga svakako, znači uvek je neko od nas na mesečnom nivou, u skladu naravno sa dogovorom tamo sa upravom i stvarno su maksimalno korektni što se tiče naravno naših obaveza, jer nije ni njihova ideja, ako vam treba vojnik, naćete boljeg vojnika od mene svakako, ali ako vam treba vrhunski sportista, mora da me pustite da radimo zbog čega me i tražite suštinski, tako da s njima stvarno lepo razumemo, imamo lepu komunikaciju i nadam se, odnosno verujem da, evo malo pre bukvalno je izašao neki klip promotivni koji smo snimali za promociju upisa na Vojnu akademiju. Jednostavno, pogotovo sada u vreme kada obavezno služenje vojnog roka ne postoji, jednostavno mnogo je važno da imaš ti dovoljnu količinu ljudi koji prolaze kroz tu vojsku na taj način svojim izborom.
A mnogo je lepo čovjek sa tolikim iskustvom, tolikim medaljama. Evo sad i mi da se pohvalimo u našem sportu na svetskom prvenstvu, uzeli smo nekoliko medalja, ali valjda bi bilo i normalno da neko povuče i te momke, da i oni tamo daju neki svoj doprinos, da nauče nešto te tamo, da ne kažem sad mamlaze, ali ajde, neću da vređam nikoga. Nisu, pa fini su baš. Fini su. Šta nisu, ne znam nikoga trči, bre, šta bre nisu. Imaju i tih problema između ostalog. Naravno da imaju. Jednostavno to malo pre što si ti uzeo telefon, to se oslikava na sve. I mora se borimo, mi koji smo u sportu, znači nema okretanja glave, mora se borimo Kad bukvalno kažeš za u 2 vojsku, generacije. kad pričate o vojsci, da li misliš da bi rešavanje tog vojnog roka, znači da postane opet obavezno, da li misliš da bi to isto poboljšalo situaciju? Plus sport. Mislim da da. Ali da im dozvole telefone da nose mail. Znaš kako, ja iskreno ti kažem, vojska je mnogo veliki uređen sistem, uređen po silnih prilike, ogroman je sistem i ja mislim da bi on mogao da, sad, ne mislim da sam ja tu sad nešto, ja sad posebno pametan pa ću ja sad to da smislim, to ljudi o tome naravno razmišljaju, sad verovatno tu ima nekakvih barijera različitih zbog čega, ali ja bi, trebalo bi da se vojska, mislim u Izraelu žene 2 godine moraju da odsluže, momci 3, sad oni su malo u specifičnom okruženju, nemaju prijateljsku zemlju 3000 km oko sebe, ali mislim da bi je trebalo samo adaptirati takvu kao sistem, malo na savremeno, ne mora da traje 2 godine ili godinu, nek traje 6 meseci i ja bi to iskoristio na način, ako sad mene pitaš za lično mišljenje, nisam površno ti pričam, nisam ušao duboko da vidim koji su problemi, izazovi da se sve to izvede, ja bi to recimo stavio negde u kasnom periodu srednje škole, napravio ekstremno opsežno ispitivanje svakog koji upisuje, koji pristupa vojci. Sad ako si ti genijalac sa 170 IQ-om i genijalac matematički, nećeš nam pasuljanske livade, ali bi vojska trebala ti obezbedi istog takvog genijalca profesora koji će da u tih 6 meseci gaji, unapredi to što ti imaš, jer ćeš sutradan i ne daj Bože ako se nešto desi zarati da klikćeš tamo na neko dugme, a nećeš da nosiš pušku. Mislim, pričamo o nekom savremenom ratovanju kao ratovanju, ali ti ako je to bila trava, to treba da se nađe u tom periodu. Ako je krenuo ovim putem ili onim putem, ima problem sa autoritetom, to sve negde može vojska da donekle ispegla, samo treba naravno taj sistem da bude kako treba i da bude možda, ne možda, nego trebalo bi da bude prilagođen ovom vremenu. Pa u krajnjem slučaju da ti tamo imaš jako jasnu bazu podataka s čime raspolažeš od fizičkih karakteristika, psiholoških, od interesovanja. Ako ti vidiš da ti od 100% mladeži 50% hoće da bude doktor, ti onda imaš problem, imaćeš za 10 godina mnogo više doktora nego što ti razumeš. Znači, mislim da tu neke stvari različite mogu da se urade, neke stvari koje se mogu iskoristiti na različitim nekim poljima, a da bi svakako jedan od prvih tih jednostavno vojska je od dečaka pravila čoveka, što se kaže, mislim moj tata tako, ti nađeš, prođeš kolima i vidiš vojnik čeka, ja imam takav osjećaj zato što i moj otac je u krajnjem slučaju i ratovo i u Bosni prošao i moji su odatle porodično, znači iz Kukolja, da, ja. Znaš što se kaže, dođe vojnik da sedne da popije kafu, da pojede nešto u restoranu, da dozvoli kafana da on plati. Da li domaćin, da li sto pored, da li da ga vidiš na autobuskoj stanici da čeka, da ga pokupiš, da ovo. Ima jedna, kako se zove, Bandović, jel se tako preziva se glumac ove što glumi Žarača i Akija i Vaju, kriminalca u Južnom vetru. I on je to objasnio na genijalan način. Bukvalno sam se naježio kad sam čuo, kaže, u smislu mentaliteta sadašnje omladine. Kaže, ja se vratim, kaže, u svoje mesto posle svake ozbiljnije uloge, vratim se posle Akija, znaš, glupendro i to. Vraćam se kao Žarač, koji je tamo, oficir u vojsci, mirno Žarač, znaš, vraćam se posle Vajove uloge, dobar dan, gospodin. Znači prave zajebanciju i kad si naš oficir, mirno, ali kad si ovamo, dobar dan, tačno vidiš šta ti se, bukvalno je objasnio celu situaciju, a kažem ti, nisi mogao bre da se oženiš ako nisi oslužio vojsku pre 30-40 godina, što nešto ti fali, razumeš. A onda je krenulo civilno služenje u vrtiću, što kaže Boškić iz državnog posla i te fore, tako da nemam ni ja pojma. Verovatno postoje neke prepreke i barijere zbog čega to je izvodljivo ili nije. Rođi, 2004. ja otišao tamo da se prijema na vojni rok. U stvari nisam otišao, već me pozvali, znaš. Ja dolazim tamo, nas 5 ovako stoje, ja 18-19 godina. Ajde, kao skinite gaće, ja kažem, skini ti gaće, druže. Emotivno nezdravo.
Nikada više nisu pozvali. Tapija i na A čelo. sad, a nećeš. sad ću da te karam, sad ćeš da vidiš večer skivaš gaće, mamu ti je. A reci mi sad, ono što nas zanima, MMA. Da li ti je nekad prošlo kroz glavu? Da se... Ne, pa nisam ti pričao. Znaš šta ćeš ga pitaš? Pa on će se takmičiti u judu do 40. da bude najbolji i on reče, ja ne mogu da radim MMA, ja sam mator, Pošto smo vidjeli onaj snimak kad pre jedno 5-6 godina, kaj je bilo kad si udarao Fukusera? 4-5 godina. Ja volim lagan, da ga vidiš kako je lagan. Taj snimak kad pričaju kao lagan. lagan. Prebijem, već neću zbog vas dvojica. Da, pa vidi, volim sve što ima veze s borenjem, a ne možda ne voliš MMA da se baviš borenjem. Da me privlači čačka? Da. A da li mislim, ako me pitaš realno da li mislim da ću se oprobati? Ne. Da je vreme, da je MMA u fazi svog razvoja kao što je bio pre 20 godina, možda da, ali mislim da sada bi neozbiljno bilo prema MMA sportu da ja, iako iskreno, ja sam i temeljan i ovo, verovatno bi morao se zviznem nekom hemijom da pokrpim ove povrede, pošto me od doping testova, ne može se digne glava ovamo u amaterskom sportu, pa da vidim kako se, ali ja bez 2 godine ozbiljnog treninga ne bi pomislio da uđem u bilo kakav, kako ti objasnim, meč, to je onda već dosta i godina, već gubiš malo i momentum tu od sporta i imao sam ja toga svega dosta, što se kaže u judu. Dosta mi je i discipline malo i hoću da ne razmišljam da li sam lego na vreme, da li sam, samo malo da danem dušom. Ali pre svega je, sad već klinici sa 15, do 14. 15. možda vežba neki bazični sport, ali već sa klinici dolaze 14-15 godina vežba MMA, bio sam ja i kod vas, znači dođe od početka vežba MMA i sad ne mogu ja i sa svojim judom, poznajem judo na ekstremno visokom nivou, ja ga prilagodim MMA, opet meni treba i više vremena da ga ja prilagodim nego onaj ko od početka uči rvanje baš u skladu za to i tako dalje i sad on će meni tu da parira i ja neću moći da imam nekakvu veću razliku u odnosu na njega u rvanju, a jebi ga, ovde će da bude problem, razumeš i tako da kažem neozbiljno, mislim da bi neozbiljno bilo, pričamo o najvišem nivou, kako ti objasnim, ja ako ću da uđem tu, ja ću da idem da se rokam sa ovim crncima što smo pričali, razumeš, mislim, ja sam dotakao neke visine. Tu si jednak sa njima, kako bi Gagi rekao. Ja sam po nekim kriterijima. Ja sam, mislim, dotakao neke visine u judovu i ne greje me da ja sad idem nešto da probam, kako ti objasnim, ja ako bi u to ušao bi jer mislim i verujem da hoću da odem što dalje mogu. A čekaj, jesi odradio neki sparing, ajde prvo da krenemo u stand-up, si radio, si probao da sparinguješ? Malo, ja sam boks. Boks? Da, glava 2 dana. Bili ni mu lidi, brate, ko tik-tak. Izonglirala mi bosanski Boston, brate, na sve strane. Trener je bio temelja. Ali specifično, mislim, imam intuitivno dobra rešenja. Sad, naravno, to kad bi se vratno zatvorilo, jednostavno ti kad imaš intuiciju i logiku za borbu, ona je primenjiva za borbu, razumeš? Znači, odmah klinč. Pa pazi, ja sam išao, ali, znaš recimo, ja ga osetim tim kretanjem koje mogu primenim i u judo, recimo, ako krenem da te zatvaram, u ozbiljnom si problemu, u krajnjem slučaju, u smislu kretanjem da ti sečem, kako vi zovete se, da isečeš uglove, sad naravno da, i kad priđem tu, naravno dobro se osjećam i to sve, i nije mi, znaš kad krene ruka, nemam sad nešto, ali mi stoji brada visoko, recimo, jer ja se borim, povijen ovako, pustim ruku, držim je ovde, pa pustim prednju, pa ako kreneš ja je štitim ovde, razumeš da ne možeš na dužinu. I da, imam problem da mi stoje ruke ovde, da držim je ovako, majke mi. Znaš šta je najbitnije sad kad kažeš... Da to ne radi. Ne, kad skratim distancu, slušao, pre ne znam koliko godina, rođak kad je radio tamo negdje u nekom kazinu, dođe neki pravi probleme, i rođak mu priđe ovako. I svi problemi nestaju. Nije ga pipro, samo tajac. Kad muđeš u prostor... Skraćena distanca. Šlaru, kad mu dobiš auru, i on se piš ovu drugu. Ali da, on divlja naš pravi auru, a ti vidiš 4-5 pukotina i samo prođeš kroz jednu. Samo priđeš i tu se sve završa. Recimo, sad imaš, ako se ne varam, u petak... Pominjaš njeni rođenom je nešto čutljiva. Se sećate vi kad ste vi harali, a ja bio faca, jer vas poznajem 2011. davne Balkan. Ja se tebe sećam 2000, ja mislim 90.
si. Dobro, to je... Balkan Funny, Balkan tad Funny, ste bili glavni. Tuc, znači vidi, disko. Pa kurac, tuc. Ja, bilo malo, ja se ne sjećam da je bilo problema. Svaki odlazak. Da, dobro, mnogo ih je, mnogo bilo ljudi, jasno, Da, pa vi ste po kao bili 2000, obezbeđenje. A ja, brate, Steva ždrebac, Bokser. mali 20 godina, jedva, brate, ja dođem, a Ročka mu uhvati pa mi natrlja glavu, a ja ponosan, na mene gledaju, ko je ovaj, jebote, ja srećam, tako da. Joj, Seronja, mali, kako Koliko bi ste imali, po da vozi? 26-7 godina? Pa boga mi. To je 2011. bilo, da kad sam ja Pa bio do na Balkanu. 26, ja rođu 28. Da, to je to, a ja 20-ak. Ja se ispilio A tek. ti tek... Haram, bacam magi. Zatego se. Bacam magi. A reci mi, sad sa pripremom si došao i ideš na neki kamp. Da, pa 5 dana sam sad kući i idem kod kuće. Sad bi me sestra ubila kod kuće. Idem na kamp u Češku. U gostu. To i ja kažem. Na ručku, aj kad si iđe sa ručku, nek se javi. Kad ti ideš sa ručku. On je na ručku, pa ne može saj kad si iđe sa ručku, nek se javi. Idi bre, acke. Acko, na ovo se klacka. Ovo ćemo da isečemo. Hoćemo. Nećemo. Piši, Mara, ici. Rec. Idemo na... nisam ponao, nemam kod sebe. Pričaj, gde ideš na kamp? Kakav je situacija? Idem u Češkoj, nama je to svake godine od kad se ja bavim judom, taj mart je Nimburg kamp i početak ove godine nam je rezervisan za te kampove po Evropi. I tamo dođe par stotina boraca, 500 boraca, dođemo, vadimo oči jedan drugome, Jebote, kakav je to osjećaj? Jer nikad to u životu nisam doživio, odeš negde 500 ljudi da... Ali znaš kako se to menja kroz vreme, jebote, znaš, i to ti sve dođeš i probaš, ali znaš šta je poenta, što i ti najbolji, u krajnjem slučaju pogotovo kad dođeš dotle da si ti dobar, i ti najbolji, on mora da te proba i mora da se bori jako, jer ako se ne bori jako, to nema, hoću ti kažem koliko je to visok kvalitet onda. Ako ti ne možeš da se ustežeš od napretka, izgubit ćeš jebote. Ako ga ne probaš, izgubit ćeš. Mislim, ti ćeš da se ustegneš od 5 boraca da bi kao nešto sačuvao. I to će te prođe sa dvojicom. Ali ti, brate, na judo takmičenju mora pobediš 5 borbi da bi uzeo medalju. Pobedit ćete 3, poslaćete kući. I ti moraš sa svima i onda izvlačiš i njega unapređuješ tako. Unapređuješ i sebe i koliko je to kvalitet na margini gde ti jebote imaš 30 boraca u kategoriji od 1. do 30. 1% razlike. 1%. I ti sad pričamo o nekoj disciplini, jesi jeo, jesi spavao, jesi ovo, jesi ono. Brate, 2% proklizaš ti, neće budeš drugi. Nego, bato, ideš na začelje. Kakav je sad osjećaj? Ti sad tamo kad se pojaviš, sad se pojavljuje tamo mudonje. Sad se pojavljuje, kreću klinci, brate, da me jure tamo, da se, da se odmeravaju, a ja, brate, samo ih otpaljujem i mislim se kako sam se ja nervirao kad su me face odjebavale, kad sam bio klinac, razumeš ono. Ali jebi ga, ja dođem tamo, kažem ti, ima 500 ljudi i ja gledam. Ne otkačim, naravno, ne otkačim ako ne mislim da mi je kontraproduktivno, ali ja dođem tamo na trening i imamo 8 borbi ili 6. Klince koji će da izađu na vrh sigurno. Pa, brate, dok oni izađu, ja sam već otišao, odmah ti kažem. A vidiš sigurno gde možda naprediš. Vidiš, naravno. Ne, nije to problem, nego jebi ga, ja imam 6-8 borbi taj trening, nemam 6-9-8, jebi ga i ja moram da optimizujem. I onda ja cinculiram prvu, malo dok se uvedem, uzmem nekog malo lakšeg, to je obično neko s kim sam dobar, ovako da znam da neće da ode protiv zakona fizike i zdravog razuma da bi me povredio, mi slomi nešto. Da me probije, onda idem 4-5 u kosku, onda jebi ga opet poslednje 2 malo spustim da i sad zavisi, pa onda imam jebi ga, to mi sad zavisi od trenera, danas malo ćemo da stiskamo, ganjam jebi ga sve preko 100 kila, 120-30 kila, sad tu isto treba da, mislim mi se sad manje više, ja te sve ozbiljne igrače znam, sa svima sam dobar i onda ne ide niko sa ciljem po svaku cenu, pa i makar te i povredio. Onda uzmem te debeljane pa se stiskam sa njima da mi malo puknu ruke, pa onda u zavisnosti od toga kakav sam, onda ganjam ove malo iz 90 kila da bi malo morao da bolje reagujem i tako dalje, a onda imam dan kada jebi ga idem u glavu ove ganjam što su face u 100 kila u toj moje kategoriji pa se sa njima vadim oči. I jebi ga, teško objasniti ljudima, brate, uželiš se i borbi i svega toga, jedan dan na tom kampu ti je dovoljan da mi staviš papir pred nos, da kažeš potpiši, brate, da nikad više ne judo, odmah bi potpisao, brate. Znači, toliko ti, bre, nema to, znaš, kad kaže neko ima pripreme 3 dana, za 3 dana, bre, ja bataljujem judo 3 puta. Znači, za 3 dana ti imaš... Duhovno ti istrošaš. Ne možeš, ali ne samo, znači, mrtvi ljudi, jebote, znači, to ne možeš to treningu... Reci mi, kako je na tim kampovima što se tiče tih zverki, što ih juriš i to?
Jel ima tu da se osjeti da se vi već rokate na takmičenjima? Da. Jel borba je na kampu, ono, i ne dopuštaš mu ni milimetar mentalno? Pa nije, u tom kontekstu, znaš ono, u tom vrhu, brate, mnogo je to pocenjeti, sad ti očekuješ kao prelomit ćeš ga nešto, to su sve bre igrači, razumeš, šta god tu da se desi, brate, sutra će dođe na takmičenje, to ti je ono što kaže moj drugar Dača, kaže, brate, kad bi sad ušao ovde Lav na ova vrata, ti si možda, kaže, i veći, i jači, i lepši, ali kad bi Lav ušao sad ovde, ti bi se možda malo i uplašio, ja bi ga ujeo za nos. Tako da, kad dođe Stani Pani, svi oni grizu za nos, brate, i to ti je, šta god da se desi na tom treningu, imam i ja loše dane, pa me i džongliraju Ali svi. nećeš da pokažeš slabost, to ću da Pa kažem, ne niko od vas, pokazuješ ti gledaš da ne pokažeš slabost, ali to su, mi se toliko to dobro znamo i sad svi imaju neke slabosti i ovo, ali to tamo kad dođe, kad krene, brate, šorka i borba od 4 minuta, tu ti nemaš prostora, znači tu krenu stvari nizbrdo dok si rekao Piksla, nema tu prostora za šupljinu jednu, jer ako imaš šupljinu, ti ćeš proći jednu borbu, ne možeš da pobediš, znači ne možeš... Nema fore. Ti nema, u MMA ti imaš 2 meseca unapred, znaš ono kada nađu nama short notice, ja sad slušam iz amaterskog sporta, 12 dana pre, ti promenili protivnika, jao šta ćemo sad, mora se spremati, brate, ja ne znam do prvu borbu ne znam do 2 dana pre, a drugu ne znam dok ne završim prvu, znači ti moraš najširu bazu moguću da spremaš i samo pomalo da se koriguješ u odnosu na tih par najboljih koji mogu da ti prave najozbiljniji problem. A treća, ko živ, ko mrtav, vrate, ko dođe do treće, znaš. I sad ti zamisli da imaš 5 borbi i imaš šansu 50-50 svaki. To ti je da budeš prvi da 5 puta baciš pismo sada. Znaš koja je to verovatnoća? 0,5 puta, 0,5 puta, 0,5. Mnogo su to surovi, a svi su, brate, živo dali za to tamo. Da. I doće na 100, a trojica će da jedu. Znaš, i to ti je prava hrabrost i to ti je, znaš, kad kažu kao, što je hrabar, prihvatio short notice fight, došao, pa ga naboga ovaj prepa. Svi, znaš, ono, čuj, nabodete, jebi ga, svi smo mi se ponabadali, jebi ga nekad, neko više, neko manje. Ali i svi mi imamo hrabrosti da ti strpiš udarac nokaut, ono šta god da se desi u mom sportu, nema nužno nokauta, ali hoću ti kažem... Pa bilo, ja sam imao, pucala mi je i vilica i tako dalje, svašta sam imao, ali nije ti, ajde da kažem, to primarni cilj, da ga nokautiraš. Ono što ti je, brate, prava hrabrost je, da nekako da kažem ovo što ja radim, što radimo mi ovamo svi. Znači ti odeš od porodice, od nekog lagodnog života, od nešto što si sebi obezbedio, kreni se život, posvetiš tome, pa 3 meseca, 4 meseca, 5 meseci za neko ciljeno takmičenje i dođeš i dođe vas 100. I ti, znači tako nešto si spreman toliko da daš sve od sebe za nešto da ti je verovatnoća, brate, u promilima. To ti je, i onda dođeš i po takvim i jebote tebi egzistent. Ja kad dođem na takmičenje ne pita me niko ja sam bio se drogirao ili sam bio na Belmekinu, nego brate, si ti napravio rezultat, ako se drogirao, boli me ovo, svaka čast. Evo tebi i prestiž i medalja i lova i ovo, ako si ti bio prvi. Ali poenta je što nema ni jedan koji je hvatao krivine, a bio prvi. A znaš koliko ih ima koji su pod konac živeli, a da nisu napravili, povredili se, ništa. Ništa ne napraviš. Amaterski sport je u tom kontekstu mnogo surovi. To ko prođe u tom kontekstu, recimo, ko prođe amaterski sport kroz, da li kickbox, boks, da li, mislim, svi profesionalni. Prate, a to ti je mentalitet tih Dagestanaca koje sad toliko, mislim, to su, znaš, koliko ja imam drugara. Ali svi su ti amaterski, svi su taj mentalitet, svi su ti to da padnem na glavu, da skočim, da se zagrem, što da se zagrem, se tigar, što kaže Ći, Zagreba kad krene u lov, to ti je taj mentalitet, oni to žive i on to živi, dolazi tamo, pobedio, izgubio, on sutrane opet u sali, da li je bio prvi, da li nije. Čale mu bio 2 puta olimpijski pobednik, koga jebe što on bio prvak Evrope, nikoga ne ferma 2%. Jednostavno to... Kažeš Čale mu bio olimpijski pobednik, ima u judu, to nije ni fenomen, to je više pravilo, otac sin. Ili rod sina. Rod sin. Rod. Znaš ono, otac sin. Ima, evo, da krenemo u rikverc, Majdov. Da, Majdov, Srle, Mrvaljević. Beka, pa Aca Petković manje više. Imamo dosta istaknutih kojima su... Ali u judu je to baš toliko često da nije ni slučajnost. Zato što nismo dugo bili sistemski, otkad sam ja, nismo sistemski centralizovani, otkad sam ja takmičar, i to je sa ciljem urađeno da se napravi. To je verovatno Ivan imao nekakvu viziju, da, bez ići samo, imao nekakvu viziju kako to treba da funkcioniše, odnosno kako ta barijera može da se probije i ona je sada probijena, jer u momentu kada sam ja kretao da se bavim sportom, sistem je bio relativno centralizovan, ali rezultata nigde nije bilo i mentaliteta nigde nije bilo.
postojali su ti izuzeci koji su pravili rezultate ovakve ili onakve, a manje više su, to je makar moja neka logika i opet to je možda nešto što je mene malo i razdvojilo u tom celom naletu ljudi koji su sporadično pravili rezultate, to je što sam ja napravio rezultat iz nekog sistema koji sam gradio i ja ovako ili onako. Jer ti kad imaš trenera koji se bavi tobom kao takmičarem, a nije u zadnjih 20 godina neko napravio evropsku medalju, jedino kako će on to da radi bez zadrške ili da čuva nekakav posao tamo ili da mu nešto tamo bude bitno ili da razmišlja da će ti se zaljubiš, povrediš, da ga otkačiš sutradan ili bilo šta, to je kad ti to dete. I onda ti nemaš zadršku i onda kažeš ok, brate, ok, možda propadne sve, ali s kim će mi propadne ako neće s detetom, šta ću da radim drugo. I onda su ti odnosi, mislim, uspevali u tom nekom ekstremnom smislu. Ja sam zato i kroz karijeru i promenio više trenera. Sad, kad sam ja birao trenera, nikad nisam imao nikad nisam napravio grešku, makar se tako pokazalo. Kad sam imao osjećaj da je da je to kliknulo, sa svakim sam napravio nekakav novi iskorak i različiti su razlozi bili zbog čega su te saradnje prestale i često nisu bile naš izbor, nego jednostavno sila prilike. Tako da sada se to opet priča o toj nekoj sistematizaciji, jer jednostavno kad imaš 7 takmičara i 7 trenera, to nije dobro. Skupo je, jednostavno imaš najboljeg i najgoreg trenera od tih 7. Poslednja 4 bi trebalo da se posilije. Sad, ko će to da bira, kako će da se bira, kako će da te to kvalifikuje da ti budeš neki od ta 3. Da li rezultat ili nešto drugo, to je sad stvar razmatranja, ali definitivno da je to bio fenomen i dalje čak postoji, recimo Andreja Stojadinov izabrala brata za trenera, Anja Obradović momka, Majdovi i dalje tu sa svojim ocem, on je do duše od početaka sa svojim ocem. Manje ili više je i dalje prisutan, ali nije pravilo, što kažeš. Odnosno, imamo rezultata između takmičara i trenera i imamo već trenera koji sebi egzistenciju na neki način mogu da ostvare tako što se bave profesionalno trenerskim poslom i ne razmišljaju da će da ostanu bez posla, da će od čega će prehraniti porodicu i tako dalje. Zanimljiv je taj primjer i u MMA-u sa Nurmagomedovim. Kako bi? Da. Kako mu je otac otišao, on je odlučio da se ne takmiči više. Da. Jer ta konekcija izgleda presudna u tom. A muslimani su generalno po mentalitetu mnogo bliži nama nego recimo katolici, lupam u smislu nama pravoslavcima i s tim nekim uverenjima. Sad ne pričamo o ekstremistima i ovom svemu što je prva asocijacija na islam, a to je opet neki izuzetak, a nešto što slušamo na TV-u, nažalost, više. Ja imam dosta prijatelja, jednostavno moje iskustvo sa njima, bio sam u Sočiju 10 puta i tamo dođe cela ruska reprezentacija, dođe njih, ne ruska reprezentacija, nego dođe 400 Rusa ljudi i 20 ljudi van Rusije. I oni su mene i tako sam i napravio i odnos sa njima. Tako su me izgotivili i znali su da sam neustrašiv što se tiče borbi sa njima između ostalog i svega ostalog i pobeđivao sam ih većinu, ali dođem tamo i onda oni se rokaju između sebe njih par stotina, onda im dođe neko novo meso pa bi svi mene da jašu, a ja ne ustuknem nego idem pa se rokam koliko mogu i onako od trenera do tih takmičara sam osjećao uvek nekakvu naklonost i skoro me zvao jedan drugar iz Dagestana tamo s kojim sam poznanik mi je, ni drug, bio je 100 kilaš svoje vremeno i kao, kaže, jedan isto se, nije Nurmagomedov, Nurmagomed se zove. Tu mi je prijatelj iz Dagestana, kao rođak ovde u Beogradu, mogli bi možda da se upoznate, a ja znam kakvi su vidi u momentu, meni je zacrtan dan, ceo ja, brate, sve potkazivo, brate, sedaju kola, idem da ga nađem, da ga malo provedem, da pojedu nešto, da ih malo ovi to tamo cene, Bog zna kako, znaš. I zvali su me i stvarno, mislim da, obzirom da nisam imao šansu da odem dok sam još u karijeri i u snazi, to ću sigurno uraditi, otići ću kod njih u goste malo da to, pa gde god. Ali onda meni izlaze recimo slike na storiju, jer mi smo se slikali, poslali to naše zajedničkom prijatelju, a oni imaju grupu, Viber grupu, ja vidim piše gore, ne znam, 400 ljudi, sve borci. Grupa i oni izbacili kao borci, kao svuda se znaš, kao Kukolj, moj prijatelj, trte mrte i
Abdul Rashid, rvač najbolji svih vremena, verovatno slobodno, stilaš mislim sve Khabib im je u toj grupi, znaš cela ekipa, oni su kogod, kakva god da je zvezda, oni su ti tu i oni su se vode tim mentalitetom, evo ti ga Khabib napravio tolike pare, ni iz čega, ne živi nešto mnogo drugačije u odnosu na kako je živeo, nije promenio prijatelje, nije promenio stvari u kojima uživa, jednostavno mentalitetom su takvi i zadovoljni su time gde su. Znači njima je to zabava, njima je to... Jaka porodica. Pa to ti je muslimansko učenje, da tebi je rodiš se i propovedaš islam i imaš mnogo dece i porodicu. Mislim, njima se sve u tom nekom ispravnom tumačenju islama i oni su ti svi i oni onako uvek će da te pomalo peckaju, znaš, da pokušaju da te privole, to je ipak njihova misija, ali ako te prihvate, brate, svi će da, imam osjećaj da bi, brate, pre oni što te jedva poznaje, ali da te iz nekog razloga prihvatio, dati, ajde ne kažem život, ali žrtvovati nešto za tebe nego neko za koga misliš da bi verovatno to uradio. Jer jednostavno su takvi, jebo to ako ću ti ja učinim dobro, ako me ništa ne košta, pa to je mogo svako. Nego se zauzme za tebe, brate, bez obzira, brate, ako će to da ga košta, on to tumači kao viteški i on će to da uradi, razumeš, ako te je prihvatio, a kad te prihvate, kažem ti, na tim sitnim stvarima te. Jer oni ovako sede ko mi, nešto si mi smršao, pa ti si imao onaj protein, daj donesimo proteina, malo su ti patiki izlizane, ajde svi ćemo po ovo i bukvalno se tako drže, ko komuna neka, to stvara stvarno tu tesnu vezu. A to može samo da se stvara kad je sirotinja. Ima i toga, da. Svakako ima i toga. Sirotinja, a trebalo bi da bude drugačije. Svakako ima i toga, pa jebe mu mater. Sa lovom dođe malo i slobodnog vremena za razmišljanje, onda ti sa razmišljanjem odeš u neke druge pravce, pa onda kreneš se boriš za prava i slobode, pa onda odeš koje treba postoje, ali odeš u nekakve ekstreme, a oni su ti ovako ko ti i ja sada dođemo na trening, jesi kreću, već kreće rokanje, ova dvojica viču, znaš, trojica, ova dvojica tamo još kreće neka lopta, upadne, oni krenu da igraju i ti ne osjetiš kad je počelo zagrevanje i kad je prestalo zagrevanje, kad su počele borbe. Jednostavno žive taj život. Njima je to zabavno, kao, evo ja sad pričam, odem na fudbal, njemu je to manje više kao svaki trening, ide da se zabavi, da se izdruži, da se iznadmudruje, da se pojakaju malo, da se da ga se isprovociraju, da ga trpa malo, da ga ovo, da ga ono, i ide kući srećan i on je, brate, taj dan imao ispunjeno, bukvalno, što se kaže, zavidim njihovoj sreći. Ne zavidim svim stvarima koje rade, ali ako je ultimativni cilj sreća, pa na koji god način došao do nje, brate, o tome treba učiti od njih, što se kaže. Reci nam, koji je plan do olimpijade? Svetsko-evropsko ove godine, sledeće godine Evropsko olimpijada. A između svašta nešto, Grand Prix-evi, putovanja. Stani ovaj Grand Prix što ide sad, ako ide? Grand Slam Pariz. Antalija. Pariz je već prošao. A Pariz je prošao. Grand Slam u Antaliji, da. Nešto sam mučilo me malo rame u neko zadnje vreme, pa malo dok sam se pokrpio i to. Sad sve okej. Nadam se, još ne znam. Vidjet ćemo sad po to Zovem ja ženu, brate, sad sa Belmekena da mi zakaže kontrolni magnet, pošto nam treba malo unapred. Ja je zovem, da, važi. Spuštam slušalicu, zovem, a čega magnet? Ko je, bote, ali sam ja, ko da sam na bombu lego, brate. Tako da, pošto tamo je pitaju, znaš, čega, a ja sad nisam joj ni rekao, nisam smatrao da je bitno, ali ona za svaki slučaj proveri, pošto zna da ima svašta nešto. A gde je svetsko? Svetsko je u Katru, u Dohi. Evropsko pravo ti kažem, ni ne znam, Katar organizovao sva svetska prvenstva. Pa radi Katar svašta nešto. A čekaj, je li u Kataru, je li Mijaka sad reprezentacija u judo? Ne. Nisu? Nisu privukli... Bahrein je recimo uzeo Dagestanca. Tako i u MMA-u. U MMA-u je bahreinska reprezentacija broj 1. Pa da, to se radi. Pa to je specifično u amaterskim sportovima. Ti ne možeš finansijski da se ostvariš na način, na pravi način, ako, mislim, tebe, zbog čega se zovu amaterski sportovi? Amaterski... Ne, nego zato što te finansira država. Ne finansira te profesionalna organizacija, nego država i onda si ti amater, ne radiš za privatnu organizaciju. Ti možda radiš za privatnu organizaciju zaklopač i za 75 dinara meč, ti si profesionalac. A ako si olimpijski pobednik, ti si amater. A što imaš što ti zaklopač? Nemam ništa, što? Jer imaš ništa? A baš ništa.
Tako da pobeže mi sad misao o čemu smo pričali. Nešto pa sam sad... O Kataru, da li imaju jak tim? I onda ti kada hoćeš da napraviš tim, a borac ako hoće finansijski da se ostvari, jer zakonima njegove zemlje to nije uređeno na pravi način, onda je jedini način da menjaš državljanstvo. I to mi je onako greota kad se vidi, jer to nemaš da rade ljudi u fudbalu, zato što on će da igra za svoju reprezentaciju, naplatit će se u klubu. A ovde ti ne možeš da radiš za Bahreina da imaš pasoš srpski, razumeš? I onda jebi ga, kad ti imaš Bahrein koji daje 1 milion za olimpijsku medalju i imaš u Čečeniji Rusa koji ne može ni da ode na olimpijske igre od konkurencije. Treći Rus, Čečen koji je treći Rus na državnom. Pa da, ali nije nužno on loši od prvog. I da, ne može da uđe. Ne može, pa kako će da ode na olimpijske igre kada ima prve? To ko on Kareljinu, onaj što je bio drugi mučenik, evo te nikako da ode na olimpijske igre. Ne možeš, jednostavno, i mislim, i jedini način da ti dobiješ šansu, jedini način da dobiješ šansu, vidi, da hipotetički sad pričam, imali smo mi situaciju, moji drugari, Maksimović i Štefanek. I Štefanek je bio otišao u momentu, ja mislim, na svetsko prvenstvo, jer Maksa otišao u 71 kategoriju, a mislim da je Maksa bio prvi pik. Štefanek otišao i bio prvak sveta u tom momentu i onda Maksa ima problem da se vrati u tu kategoriju i tako dalje. Tako da to je bio isto splet okolnosti, jednostavno, često... Maksa je bio među kategorijama. On je otišao, kad su se pojavile neolimpijske, on je hteo da skida, radio 71. Inače, da je hteo da radi 66, mislim da Štefanek ne bi ni otišao u tom momentu. Da, ali mislim da mu je mnogo bilo za 6-6, a... On je bio 66. U momentu su se pojavile kategorije, među kategorije i onda je on to hteo da iskoristi i tako je dobio Štefanek šansu u tom momentu. Čini mi se da je Štefanek prvo ozbiljno rezultate pravi u kategoriji niže do 60 kila. On je sa tipa 18 godina bio vice šampion Evrope. Tako da, hoću ti kažem sledeću stvar. Imaš ti organizacije gde one oštrim okom imaju diskreciono pravo da povedu i petog na svetsko prvenstvo, a koji je bio peti na državnom. Nije sad kao ko je prvi na državnom ide tamo. Oni svi imaju pravo da odluče da im neko nije bio u formi, bio povređen iz bilo kog razloga, a misle da je bolji. I često se desi da neko ko ni ne dobije šansu, a da postoji mogućnost da bi na svetskom sceni i bolje prolazio nego taj koji je dobio jer je i bio je prvi i tako dalje. Jednostavno, stilski mu možda baš taj Rus koji ga dobija pa bude on prvi ne odgovara, ali na svetskoj sceni bi se možda bolje snašao i bolje prošao. I manje više ti svi koji vrede dobiju šansu, pa sad jebi ga. U Gruziji kad izgubiš rotiraju te odmah, doviđenja prijatno. U nekim zemljama možeš gubiš koliko hoćeš, kad nemaju sledećeg ti si i dalje u nekoj priči. Sve ima svoje prednosti i mane. Reci mi, ko je Aci Kukulju bio kriptonit u judo? Možda neko ko se povuku. Ko ti je onako najmanje ležao od svih tih takmiča na velikim takmičama? Pa ja mislim ovaj Rus Igolnikov da mi je, brate, to onako bilo najveće zlo, koji i dalje se, mislim, sad se ne takmiče zbog ovih specifičnih, zbog ove situacije i s njim sam se borio 90 kila i nije samo meni pravio pakao, ono, oljadu je svet zabavio, ali neka specifična snaga u određenim nije sad ono nešto ekstremno jak kao jak da istera kola iz blata i to, nego specifične te neke pokrete koje on radi, toliko je specifično snažan u tim pokretima i toliko neke specifične uglove ima da onako mi je trebalo više vremena da to prokljuvim i da nađem rešenje nego što sam imao. A sad pričamo u judu da ti je to 2-3 borbe po 4 minuta, jebi ga. To ti je 12 minuta uzorka ako ih uopšte i preživiš. I sad generalno verovatno tebi nije odgovarao taj, ali ga je rešavao neko mnogo lošiji, mislim, ono da... Pazi, mnogo lošiji nije, ali je imao neko ko meni recimo leži, koga mogu da dobijam, a on njega pobedi, tako da, mada je ovaj bio stvarno ono bugimen, znaš ono, Baba Roga. Mnogima, pa, bio je strašan, s razlogom su se plašili kad je u formi stvarno bio strašan, ali kažem ti, to je u judu, zamisli ti koliko moraš da budeš dobar, kad ti dođe ti 100 ljudi, brate. Mislim, može svašta da se desi od tih 100 ljudi. Ja sam, kada sam bio vice šampion sveta, tipa 86 ljudi bilo u kategoriji. To sad brzo prođe, pap na pola, u 6, ali vidi, ti, brate, prve 2 borbe imaš teške, brate, uđeš u zlatni bod, ovaj treći bio prvo kolo slobodan, drugo brzo pobedio, brate, on svež, ti se raspadaš. Mislim, tu se svašta može da se desi. Svašta, to je baš onako, ko prođe taj. Svemu mentalnim pripremama na tom nivou. Pričali smo, na primjer, sa Milicom Mandić, pa nam je ona istakla koliko je važnost sportskog psihologa, koliko je njima to dala odskočnu dasku. Mi smo mislili da je ona Ždaja, pošto je 2 puta olimpijske, rekla je da je u stvari prolazila
kroz svakakvi Pa uvek to predmet. periferno kad gledaš, Da, baš daje, da, uvek to tako izgleda. I uvek jebi ga ti nekako izgleda tuđa muka, manje muka nego tvoja i nečiji put malo lakši, dok ne zagrebaš i shvatiš šta tu sve ima. I sad i o tome i treba pričati, pogotovo ljudi koji karijere završe zbog tih novih koji dolaze i koji misle da se to što im se dešava samo njima. Ja imam sportskog psihologa, Đorđa Kodžića, možemo ga i pomenuti, čovjek koji živi u Bostonu, inače čovjek psihijatar, što mi možda i zbog toga i pomaže. S njim sam krenuo radim 2015. i to mi u momentu najstariji član mog tima i radit ću sad. Naravno, bilo je momenta kad smo intenzivnije radili, sad se bukvalno čujemo se malo, ispričamo kako ide i to. I taj rad nikad nije bio u smislu sedi i imamo seansu i tako dalje, uvek je bio malo da se čujemo i ispričamo i krenuo sam da pričam sa njim ne zbog stvari koje sam imao u judu, nego zbog stvari koje sam imao pored, a koje su mi onda, koje sam trebao da iskristališem, a koje su mi onda naravno stvarale teret ovamo i manje ili više onako, on to stvarno mene makar provodio kroz neke stvari koje sam i kasnije vidio da ja nisam ni bio svestan da sam bio u obradi, ali na mnogo različitih nivoa i načina može da ti pomogne. Sad ljudi to misle, ti sedneš i ispričaš, on te sad baci u hipnozu i sad ti to nešto shvatiš, to je isto proces i to se isto vežba i vežba se na različite načine da to shvatiš. Pristupe svakom različito, znači kad bi sad psiholog krenuo da priča sa Rođom i sa Gagijem, Rođi bi pričao o nekim objektivnim stvarima zbog čega je to da ovome bi rekao tvoje bi su krv ti je plava, roka, idemo. Jednostavno ljudi se time bave, pristupe, isprofilišu te i pristupe ti na način na koji ja sam jednostavno tip koji ako mi nešto nije logično neće da radi na meni. Znaš, dok meditaciju mi neko nije, dok nisam ja nekako u svojoj glavi shvatio nekakvu logiku, nisam, kako ti objasnim, nisam je razmatrao, sad lupa meditaciju ili bilo šta. Tako isto i ovde, kad sam krenuo da pričam sa Đorđem, sad ja, treba mu izneseš svoje najtamnije strane koje si mislio ti imaš i nema niko i on ti uzme i kaže ti da. Pa vidiš, Aco, to se u nauci zove tako i tako, napisano je 7000 radova na tu temu, to otprilike ima oko 80% ljudi i onda ti kaže, pa i da li misliš da nisu našli neke alate i tehnike kako su se sad protiv toga, i tebi odmah svane, razumeš, kad shvatiš da se neko time bavio, da nisi, i onda malo po malo i tako dalje. Tako da, ne znam nija, pa ti onda, meni je tako makar pristupio, mozak funkcioniše tako i to ti kad se boriš, ti kad ono što nas razdvao životinja, to ti je kora velikog mozga, zbog čega ti kad ti si u WC ne digneš nogu i nego strpiš pa odeš, ali za borbu ti ta kora velikog mozga ne treba. Treba budeš apsolutna životinja, pa te onda uči o tom nekom prisustvu, taj neki to ti je da si prisutan, ali u nekoj mentalnoj zoni. Mogu ti dati nekih mnogo primjera zbog čega je ta mentalna zona, kako ćeš da znaš da si najbolji tada. Dešavalo me se, vozite recimo i neki list ili nešto onako krene da kljucne u šofer šajbnu pa bude bup. Znači, ako da ti neko kaže, sad će list da ti padne i ti kreneš o tome da razmišljaš, sigurno nećeš bolje reagovati nego bukvalno tako zamišljen. Prisutan si, ali si na autopilotu i to mi se 100 puta desilo. Nešto kljucne u šoferku, brate, reagujem kao da sam Floyd. To je neko stanje gde treba se dovedeš u borbi, sad treba imati iskustva i hrabrost da se ti dovedeš u to stanje u borbi, a pored toliko faktora i on meni kaže, Aco, posle nekog vremena, sećam se tih reči iz početaka još, kaže, posle nekog vremena naša ideja da ti se boriš i da padne s plafona žaba, ovde ti kažeš žaba i nastaviš da se boriš. I ja mislim da sam dolazio u svojim najboljim izdanjima, bukvalno sam se osjećao kao da gledam film koji sam već gledao iz trećeg lica, da se uopšte ne borim iz prvog lica, nego da gledam i da sve što mi je protivnik uradio, da sam unapred već znao i da sam ga ja navukao da to uradi, da je sve mislio da je uradio genijalno, da je sve sam ja to hteo da on uradi. Bukvalno sam imao takve osjećaje. Kao da gledam film koji sam gledao. I dešava se sad tu nešto uzbudljivo, ali znam da će se završi, razumeš, da će pobedi ovaj dobar, razumeš, tako da... Bukvalno sam se tako osjećao i pa da ne znam, ako sad to dotičemo, znači pričaju se o ritualima, rituale najčešće ljudi povezuju sa sujeverjem ili bilo čime, to nema apsolutno nikakve veze s tim u nekom pravom suštinskom smislu, makar kad sam ja u pitanju, imaš ljudi koji imaju srećne gaće, čarape i tako dalje, ali kad ti imaš neki set, nekih gluposti, da držiš čašu na glavi svaki put pre nego što kreneš da se potučeš u kafani, a onda kad dođeš kući sa decom svojom staviš čašu na glavi, tebi će se popaliti
sistemi jer tvoj mozak povezuje tu činjenicu sa ovim i onda naravno ti rituali treba budu pod kontrolom, a ne da ću budem plavi ili beli kimoner, na to ne možeš da utičeš, ali ja imam kad uđem uvek čučnem, udam u dubok čučnje, razvučem prepone, odem u jak pretklon da mi protrnu zadnje lože, sad je to meni prijelo, ja sam to zbog toga radio, ali sam počeo radim pre svake borbe, ja sad to kad bi uradio, ja bi bukvalno mislim da bi mogo da progrizem ovaj zid, razumiješ? Jednostavno, popale ti se sistemi i ja kad se sagnem tu u taj pretklon, kad podignem glavu, ja sam ja vidim to što vidim i to nikad ne radim van samog takmičenja, znači kad se popnem na borilište, pre nego što izađem na svoje borilište, bukvalno mogu do tog momenta da budem šta god i da i šljivici i livade u glavi i ovo i ono, onog momenta kad se ja spustim i ne ispravljam se dok nisam, treba mi nekad 5 sekundi, nekad 7 da se dozovem u pamet, ali kad se ispravim, to je ta glava, brate. Da je prvi GSP imao te kao momente ko dalje on dirao u uvo pred početak meča ili nešto gde je aktivirao. Pa ja imam da... Bradavice. Neko je dirao uši, neko je radio sa ušima isto. A znam da je GSP. Ja sam dirao jaja. Kakav je ovaj kad se upali samo Ja sam dirao jaja kad sam a malo je, zacaklele mu se okice, malo mu je kasno. Imam i ja neke stvari koje radim tokom celog dana, da krckam vrat, vilicu, znaš i to, i onda jebi ga, znaš, saobraćaj, pa neka situacija, ovo, vidiš galami ti iza, ja lomim vrat, nisam ni svestan toga, razumeš, jednostavno pale, a žena mi viče, smiri se, molim. Znaš, kao, nemoj, znaš. Mislim, nisam ja neki incidentan tip, ali jednostavno... Ali kad ovo uradim, ja izlećem, kreće ovo fokus. Ne, mislim da borci nisu generalno, pogotovo ostvarni borci u tom fazonu, tuče mi je preko glave, pogotovo s ovim mojima, što su po 20 plus godina iskusni, sad nije to ni neki, što se kaže, ni izazov u tom kontekstu, ali jednostavno kad treba se upale sistemi, čak je i to možda i nepredviđena situacija koja nije nužno u tom kontekstu, nego nešto treba da se reaguje brzo, neka stresna situacija kakva god je. Da li sad među ovim novim klincima i to si, da kažemo, video nekog onako jako perspektivnog? Da. Evo sad je bio jedan mali sa mnom, Radović Sangagi, to i pominjem, mi smo se čuli dok sam bio gore. On mi je već na mapi par godina, ima 19 godina, je bio prvi na olimpijadi mladih, već ima veće rezultate kao prva godina juniora. Ima kadetske juniorske rezultate. Da, 90 kila, ali vidi, sad sam prvi put bio s njim na pripremama, proveo vreme s njim, bili smo u sobi, bilo nas je više, ja sam bio s njim u sobi i onako, sad mi je slika onako zaokružena, nikad nisam mogao da budem sigurni, sad naravno tu milion faktora na koji mogu da utiču, ali onako potpuni paket nisam dugo video da mogu da sa većom sigurnošću tvrdim da neko ima šansu da je on... A zamisli kako u njegovoj glavi ima 19 godina, spava sa šampionom, savjetuje sa šampionom, priča sa šampionom. A jedi bre govno, ja ću te konom student znati. Pa ne, ja se uživim u to, meni je to onako, ja to proživljavam lepo, znaš, ja to ne idem ja sad po ceo dan kao ti što ideš kao jebote, kakav sam šampion, gledaj što sam što sam jak i što imam mnogo kosa. Kurac bi pričao ovako da mu nisi slomio prst, ja da ti kažem. Nisi prebio. Ja da ti kažem. Nije, šalim se, ja sa Gagišom. Pa kao stani, sad nemoj padneš. Gagišom mojim. Ali nije loše bilo što... Zamisli ti kad si imao 19 godina da si imao takvog nekog uzora pored sebe. Ja sam imao uzore svoja i znam kolika je važnost toga. Ali niko od njih nije bio toliki šampion. Svega toga. Da, jest, pa da, za to vreme, kažem ti, opet ti sad gledaš i mene, mislim, manje više ti nisi ni svestan da i mene Srle Mrvaljević kalio, jer sam ja gledao sa strane ovako i on je napravio medalje velike u momentu, napravio kad sam ja već pravio najveće medalje, kad sam i ja već nešto postao, nisam ja ga sad pratio, ali je bio ozbiljan štih kad sam ja imao 17 godina i da ja odradim 3 borbe i da stisnem petlju, da mi olomi glavu i da ovo i da ono. Imao sam ja svoje ljude koji su me i u tom stručnom smislu, sportskom i u životnom smislu od toga da jednostavno ne možeš, nikad nisam u njihovom prisustvu platio i ja sam, kako ti objasnim, račun i kad nisam imao prebijenog cvonjka u džepu i kad sam počeo da mogu da živim lepo od toga, jednostavno ti ne dozvoljavaju i ti prestaneš da razmišljaš o tom u tom kontekstu, ali onda ti to prelivaš na nekog sledećeg, jednostavno shvatiš da je to na različite načine od različitih ljudi kupiš stvari koje misliš da su dobre i koje ti se sviđaju, ali da je drugačije definitivno jeste, pogotovo u tom startu kada ti imaš vrstu ispred sebe
trenersku recimo, kao što je u Gruziji, kad imaš 5 trenera koji ukupno imaju 7 svetskih medalja, 19 evropskih i 3 olimpijske, i kada nemaš to ispred sebe, jer taj čovek tamo kad ti kaže, kad se ti razjebeš ceo treninga, meni mama dođe i kaže, sine, bit će sve u redu. Ja sam joj zahvalan, ali ne verujem, ne, stao na žena, razumeš? Ali kad ti kaže, oj, mili, to je taj put, to je to, nemoj da se... To je to, jebote, to je to. Ti onda malo drugačije te to goni i to pomera taj mentalitet sledeći o kom mi pričamo. Jer ja nisam trener, ali ja sam sa Brašnjevićem Cimer bio 2 godine, svaki put gde smo mi negde putovali. Čovjek 8 godina mlađi nego ja. Ja kad završim karijeru, treba 2 olimpijska ciklusa da nastavi posle mene. I to nije to tutorstvo trenersko u smislu svaki dan 6 sati dnevno sam sa njim, Raduljem ili ovim ili onim, ali jebi ga, kad vidiš da negde grca ili da negde treba usmerenje, jednostavno to je i poziv negde. Ili je povreda u pitanju, brate, poginuo sam 100 puta, mislim, i bio sam i sa manje dobrim doktorima i sa dobrim doktorima i imam kako idem, gde idem, da ne luta, jebote. Znaš, imam od suplementa, od povreda. Da ne gine, nisam da ne greškama, plaćamo, brate, više puta, jednostavno to je napravio Ćale milione, ali ja neću, ja ću krenem u trafik, pa uzmi taj milion, napravi 15. Znaš, daj da nadogradimo, da ne krećemo svaki put od nule, da nećemo ni dokle stići. Jer male su šanse da ćeš opet u trafike napraviti milion. Ali uzmi milion, napravi 5, pa će tvoj od 5 da napravi 55, pa će neki nađe da sjebe to sve. Što je isto skroz u redu, ti si svetska sila, 50 godina u judu, pa te onda nema nigde 10 godina, neko uzme to sve razjebe. Ali jednostavno normalno je i to je negde poziv i u tome ja i uživam, znaš, uživam da gledam, volim bre judo, jebote, volim judo i volim našu zemlju, volim da budem... Volim bre judo, bre. Bio ja tamo i u Japanu i u Rusiji i ovamo, niko nema više ruku nego mi, nogu i mi pritom igramo fudbale, basketu smo stvarno ekstremno i dobri. Brate, nije bilo rata u krugu od 2000 km da nismo otišli da malo poratujemo, znaš, ratoborni smo, imamo sve što nam treba. Samo nema mozga nema. Greotana je, pa za judo ti ne treba nešto novo, da ti kažem, tako da i to nam je isto predispozicija koju ispunjavamo. Nismo mi, što bi Savo Lazić rekao, ovi naši sportovi ne privlače neke akademike. Što se kaže. Ali malo sutra, jebi ga, gledao 7 miliona ljudi i tolike medalje. Pogledam sebe, što se kaže. Pogledam sebe i pobijem tu teoriju. Gade jedan. Brate, pratio sam, video sam da vozaš i krenuo si mene jako da vozaš. Ne, ja Sreća, pa je tebe kasno volim, veče, mrš pa tamo ti se đubre prispavalo od te rakijice. Nema rakice, vrate. Nema. Nema rakice. Mislim, ima rakice, ali završili smo s tim. Jasno. Gotovo. Sada je Gagi 5 minuta, gde on dominira. Hvala ti što si došao. Hvala vama. Molim te samo da mi obećaš, izvini što te prekidam. Da nemoj da, brate, prekidamo našu tradiciju, da me pozoveš telefonom i da mi kažeš izvini, molim te što te još nismo zvali. Ali znaš kada ću to sad ćeš da me smoriš, sad ćeš me smoriš do ovog sledećeg ovog takmičenja. Dobro. Ako tu ne uzmeš medalju, kurac zvati. Prijatno tenis. Tako da imaš tu medalju, imaš vamo Antaliju, pa dobro, zvaćemo te do kraja. Realno ja očekujem, pored ovih neverovatnih rezultata. Što te ukenjalo? Kad bi me ukenjala još jedna samo. Samo još jedna. Ja žacnem u Parizu. Samo nek bude to svetsko. Vrhunac svih tih rezultata očekujem u tom slučaju tek u trenerskom poslu. Kad to preneseš na ove klince, kad oni krenu da prevazilaze to što si ti napravio, tu ja očekujem da će to biti... Onda smo vele sila o kojoj on priča. Da, vrlo moguće da to može biti ta nadogradnja. Da ću biti, i sad nije ni lako ni da se zamislim kod trenera posle toliko godina u sali, jer to ti je još, vi ste krenuli da se bavite time, to ti je još... Teže nego... Još više, još zahtevnije i ovo. Ali bi bila tragedija, makar ja to tako doživljavam, ne ja da odem, nego bilo ko. Ja ću to biti u nekom obliku, ali ću se truditi da nađem neki oblik koji meni onako životno mene opterećuje, da mogu da ga radim sa svim srcem, a da opet gde mogu da doprinesem najviše. Jer opet moje judo znanje može doprineti mnogo, ali je dovoljno da bude tu i savjetodavno, odnosno kada sve prođeš pa sad imaš nekakav problem, pa sam ja tu pa malo poguram, pa sam tu na kašičicu, pa ovo, pa ono, pa malo potputujem se. A ima ljudi koji trenerski posao mogu da rade bolje, meni su makar na mapi, neki su angažovani već, neki nisu, koji to mogu raditi kako treba. Nije pitanje znanja, nego je pitanje one energije. Baš to, ali znaš kako, i ta energija kada je tu non stop,
znaš kako, ja, makar je to tako u mojoj kući bilo i tako je u mojoj kući sada i moja keva imala energiju, a kad mi kaže 100 puta nemoj, ja ne čujem više, brate, 7. puta, ali Ćale kaže nemoj, brate, sav se stresem i neću. Tako da i to isto treba i o tome voditi računa, umore se ljudi od nečijeg glasa, od nečijeg, znaš. I onda, da li je od prezimena, samo kuko da čuje 1000 puta, brate. Da li je, hoću ti kažem, da li je najoptimalniji način da se doprinese tako što ću ja da budem tu epizodno, da začinim malo to, ili treba da budem, to ja ne mogu da tvrdim još, ili treba da budem svaki dan 8 sati u sali da me gledaju i da im se smrkne kad me vide. To ćemo još videti. Mislim, meni je zabavno sada i sve to što se dešava i van sporta, odnosno u organizacionom nekom kontekstu, odakle ti možeš na više načina i više ljudi da uspeš da pomogneš, ali mislim da ću tu negde naći neku sponu gde mogu, jer ja ako sam u sali, to je jedna priča, ali mislim da trener generalno ne bi morao ili ne bi trebalo da se bavi sad kojim ćeš letom i na kom ćeš univerzitetu i tako dalje, a mnogo će teže neko bolje organizovati pripremu u Japanu nego ja. Razumeš, koji sam bio tamo 10 puta i ili na Belmekenu ili bilo gde. To je sad neki taj organizacijni deo, gde ja mislim da ću, ako budem tu flertovao, da dam pun doprinos i s jedne i s druge strane i da budemo ludilo. Stvarno verujem u to. U to ime... Hvala ti i želimo ti sreću. Ali prekinuli smo tebe. Hvala ti. Smo počeli.